Gospodine, gospodine. Jer kad je teško, histerija. Neki san koji smo imali pre svega ovoga, ostvario se. Ta histerija. Doktor mi kaže... Kad kažeš da navijaš za Partizan... To je histerija. U nekoj vinariji smo se tamo našli, otišli baš u ćošak. Ali ne škodi, to mi rekao doktor, ne škodi. Nemoj da me cenzurišete, molim vas. Dobro večer, dobar dan, dobro jutro. Gde god bili, histerikalci, histerikal sezona 5, epizoda 21. Snimamo ovu epizodu posle neuspešnog izleta u Milano i posle ipak zadovoljavajućeg rezultata na 172. večitom derbiju. Vanredno izdanje, moram da kažem, pošto navikli smo taman ljude na neki fini tempo, 12, 14 dana, evo sad posle 5, ali to je na zahtev mnogobrojnih slušalaca. Recimo jedan, Marko Đelovis, isto pale, ne znam da li još neko tražio histi, ali... Ali ćemo morati ali, dotičnog da razočaramo, pošto... Vili nije tu. Vilija nema ni ovog da, puta. Da, Vili je rekao da teško može stigne, jer je u silnim obavezama. S tim u vezi, vrlo neobičan sastav, jedinstven, uz Crka i mene, tu su i Trobi, na koga ste navikli, S vremena na vreme, uglavnom poetski izleti u fudbal, ali i jedan vrlo poseban gost. Ja sam pokušao se setim kada si poslednji put bio pred... Tada, pred derbi... Imam ovde zapisano. Kad je Sava bio trener. Još smo snimali na iPhone. Pred koronu. Htio sam kažem pred mikrofonima, ali tad mikrofon još nismo na imali. Pred koronu. Da. Znači ti si bio, Dragane, gost u Svenkaranju broj 3, što je bilo zagrevanje pred 162. derbi. I, znači pred tačno 10 derbi. Pre nego što krenemo da se bavimo sportom, moram ti pitam kako u penziji? Penziji je normalno. Imaš vremena za Partizan? Pa ja sam imao vremena za Partizan i Partizan za mene, a ovo sad imam vremena da glumim pamet zato što nemam radnu tenziju i onda pametujem. Sad kad je, a ne samo kad je Partizan u pitanju. Odlično, to se uklapa u format emisije. Ništa, paralelno se u Čačku igra naša utakmica ABA lige, Mrežica je nameštena, naš specijalni izvestač Mondo je tamo, Gogec je na nekom lepšem mestu, Stevana još lepšem mestu, Milenko u gradu ljubavi. Kako misliš da je Stevan na lepšem mestu od Gogeca? Diskutabilno. Pa, dobro. Diskutabilno, dobro. Delirium tremens. Da. Pre nego što krenemo na jingle i na derbi, ja moram da pročitam jedan citat. Autor misli je Nemanja Nikolić, ali ne taki, nego ovaj koji sedi preko puta mene. Lažni taki. Pravi Crk. Ova misao je izgovorena negde oko stanice Krđorđev spomenik, odnosno... Pa to negde, Nizbrdo tamo. Da, u pravcu Franša. U blizini Franša, cirka recimo 16... I... Nije, cirka smo bili jedno 4-5. Dobro, okej. Okay. U svakom slučaju, pre utakmice, Nemanja Nikolić ne taki je izjavio sledeće. Nismo došli da pobedimo, nego da vređamo. I vređili smo. Dobro, ajde sad džingl, pa da pređemo na 172. derbi. Kiki! Na karavo tegane, ludake! Sad pršuta, sir, whisky, pivo, sve. Da
Dragane, pošto si gost... Samo da, da kažem... imaš prednost, izvoli. Lepo je misao, nego samo pitanje jedno, da li, da li ovaj, možemo i sada vređamo ili je to već stavljeno u fioke? Ovaj. Pa, ti kao nikada nisi slušao histi, mi stalno vređamo. Ne, ne, nego po otku znam, pošto je vanredno izdanje, možda su vanredni uslovi, tako da... Onda vanredno vređanje. S obzirom da je radni naziv emisije Hibridni rat... A. Slobodno se uključi u da, da, dobro. Hibridni rat. Znači, dobro, znači... Ne, rekao si, ovaj, da. Pametuješ, pametujem, opušten pametujem. Si, da. Imaš vremena, tako da slobodno, da. Nemoj da... Ne. Jedino džile da cenzurišam. Nemojte me cenzurišiti. Da. Ajde ovako, da krenemo ovaj, od nekih opštih utisaka. Za derbi? Da. Da li si ti zadovoljan ovako. Bodom? I živjeli? Sa, živjeli. Sa derbija i oko derbija i iza derbija imam dva po meni fundamenta. Znači, to je taj povratak mentalnog sklopa Juga, što je mene bacilo neku patetiku. Vratilo me neka stara vremena, da ne kažem moja. Ali ne samo zbog navijenja, nego zbog odnosa dolaska na, na Jug. Jer Jug je već u, u pola četiri bio, onaj deo je bio Skorpun. Što nisam skoro baš, baš zapamtio. Od stotog derbija. Realno. I možda je bio onaj derbi kada mi je Matijus bio trener kad smo izgubili kad na Balkanu. Kad je Žigić dao onaj gol. Jeste, jeste. Pored Tariba. Znači, a evo, možda, možda onaj derbi kad je kad je Žigić dao. To je onaj 2005. Kad je, godine, 2005. Jedan jedan kad je bilo, kad je bio onaj prekid. Kad je nač slomio vlastiti ruku. Do tuče kad je bilo ona i ono sve. Da, da, ali ovo sad je prosto neverovatno bilo. Ali to što pričam na mentalni sklop Juga, to je, znači, ona populacija koja je bila i na istoku i na zapadu, to je neverovatno. Čak, kažem, ovaj, bio sam malo nekom patetičnom ovaj, fazonu, malo mi se steglo grlo. Jesam, realno, malo je blastvenom do pasa. Bilo je baš onako bilo ganutljivo. A drugi mi je post festum ponašanje ljudi iz Partizana. A zašto pričam? Pričam zbog reakcije na suđenje. Nevjerovatna stvar, da je suprotno bilo, što ne može da bude, ali da idemo onom logikom šta bi bilo, kad bi bilo, da smo mi bili na, kao zvezda, a oni kao mi, zvanično saopštenje bilo izdato u roku od 8 minuta. Još bi oni sa arene uzimali izjave igrača i trenera, verovatno bi pročitali saopštenje. To bi bilo mahanje odmah. Onda bi bile, bi da, onda bi bile specijalne emisije na, na raznim obskurnim televizijama sa specijalnim gostima. A mi imamo jednu stvar koja je meni potpuno nejasna. Nismo mi radnik iz Surdulice. Ne vređam radnik iz Surdulice. Ali Partizan je Partizan. Ako ti nemaš svoj stav na stvari koje su očigledne, onda recimo Ivica Kralj izjavi suđenje bilo dobro. Dobro, onaj njegove izjave, ja sam me razumeo kao pa, tešku ironiju. Ma ne, ja ne znam da, da li je Kralj u stanju. Misliš da je Ivica u stanju, da. I, ironiju, mi je realno. Da je ona izjava, ne, ako je pogledao sam cijelini, ipak malo prenaglašena i mislim da, da pa, ne. Pa ne znam, ne znam, to bi morao da mi kaže, mislim ovako, da, da mi razluči stvari. Ali sve jedno je, znači ono, to, to mi je bilo ovo pre, a ovo iza utakmice, a derbi, sam derbi je bio čudan malo, ovaj, a čudan je bilo zbog toga što, što smo mi u šestom minutu odmah videli šta nas čeka, sudija je odmah, i to je bilo faul na, nad Sadanjom, čovjek mu skače na leđa, on, on nesira faul, Zvezda ima polu kontru neku i onda se videlo odmah šta nas čeka, tako da psihologija tima je bila odmah ovaj, determinisana, znači znaš šta te čeka, tako da sad ti ne, neki parametri 19 šuteva u gol mi 4, sad to ne veze, to je potpuno meni irrelevantno. Meni je vrlo bitno da je Partizan timski uspeo tu očiglednu nameru da apsorbuje, dali smo dva gola, što je
prosek šuta 50%. Znači, fenomenalno. Ovaj, dao si dva gola i nisi primio tri. To je ono što je, znači, cela ekipa je radila, bilo ko da je bio na terenu. S tim, aj sad malo imam zamerke na konstrukciju tima, naročito posle gola. Pardon, doći ćemo do taktike, izvini, i do ovaj, tih nekih personalnih rešenja. Ja, znači, dok smo na tu, temi navijača, samo jeste, da uvedemo ovaj, priču. I Troboka, da, i Tonca. Ajde. U priču. Mi smo u prethodnoj epizodi govorili o tome da očekujemo da i ovo bude najmasovnije gostovanje Partizanovaca u ovom veku. I ja mislim da možda s izuzetkom onog finala Kupa protiv Vojvodine, ovaj, možda je ovo najmasovnije naše izdanje u Jami od, pa, stotog derbija. Ako ne računamo ili finale Kupa, jer nije bilo derbi, da, ovo jeste. S tim što, ovaj, ja bih napravio tu jednu fusnotu kada pričamo o, recimo, stotom ili 101. derbiju, ovaj, o Tešoviću, koji nam je ostao, ovaj, svima jako lepo uspomeni. Tada je Jug bio bez sedišta. Tada je možda na samom jugu bilo više ljudi, ali ti nisi imao organizovanu podršku sa bočnih tribina, a sada smo imali na istoku ozbiljan, ali ozbiljan broj navijača. Mentalni sklop juga. Da. Bukvalno, mentalni sklop juga. A to mislim da je povezano sa jednom činjenicom da je na ovu utakmicu osetio potrebu da dođe svako ko Partizan smatra bitnim delom svog života. Ja sad ne znam da li neko od naših prijatelja koje znamo da su u poslednjih 25 ili 30 godina aktivni da se nije pojavio eventualno ili pojavila ukoliko nisu bili fizički sprečeni. Ovaj, ja odmah ti nemam to, znam dvojicu, a znaš i ko su. Znam ko su, ali su bili u, ako misliš na Lemija koji je... Ne, znam dvojicu, obojica su deo ovog podcasta, doduše jednog samo spominjemo i učestvuje u specijalnoj epizodi, a drugi je bio sprečen da dođe sada. Dobro. Ali okej, okay, ljudi ne idu, Vili nije bio... On ima ideološki problem sa Rupom. Ne može čovjek. I sa derbijom generalno, ali na JNA je još nekako i bio par puta. Dobro, publika, ajte vas dvojica, da li vas je nešto iznenadilo? Pa ajde ovako, jako je lepo osjećaj kad ti znaš, jer sve je pokazivalo da možemo da zalepimo onaj Vilijev, kad sam ja pričao stiker, da će ovo biti izuzetno dobro poseta od strane Partizanovaca, i kad ti dolaziš na stadion, ne strepeći, onako viš koliko će nas biti šaka jada, i kad se tu pravi atmosfera od početka, bilo je jasno da će biti stvarno poseban. Meni je baš poseban i posebno drago ovaj derbi. Tako da, još jedna stvar koju bih pohvalio, ona fenomenalna koreografija po meni, onaj hardcore, stvarno, to, krpa i poruka, a vi mašite balonima, gospodo. I da, naravno, čak mislim da je dobro što ovoga puta, jer maske su pale pre par derbija u Rupi, ono kad je bila prozivka, kad su ovi izneli transparent na poluvremenu prozivajući krsmu, i kad su mi onda postavili neka pitanja na koje nije bio odgovor, to se samo potvrdilo još jednom, i mislim da je okej što se nije ni toliko insistiralo sa javi se Sever. Mene bi bilo sramota da stojim tamo i da ćutim, jer ne smem ništa da kažem ili da viknem. Znaš kako, sad bi sam vratio, izvini, na derbi koji smo dobili 2-1. Tada nije bilo juga, ali je istok i zapad odradio takav posao da je to bilo fenomenalno. Pa, zato što Partizan ima malo drugačije simpatizera od Zvezdinih. Mi smo malo, od druge smo gline pravljeni, tako da... Nekako, baš smo pričali o tome pred derbi, pa to
to sve na istoku i onaj deo do zapada, to sve ljudi koji su išli na jug i koji su onako, mislim, ozbiljni ljudi, nije to... Ne, sad, meni je strašno bilo drago kad sam na jugu video, stigo je bukvalno ono, pred sam početak utakmice, ali je išao na onaj deo juga koji je ograđen bio, znači, ovaj... On je ka zapadu. Da, Dražić Ilija. Recimo, to mi je bilo toliko drago kad sam ga video, baš... E, to je bio znak tog metalnog sklopa juga. Taj... Doći ću ja do navijača, ali pomalo ekscentričnim, veoma zaobilaznim putem, šta ćete ko ne slušati. Samo da kažem, zna, govori... Da sam skriboman, što se ponekad... prenese i ugovor. Voleo bih kao i Dragan da dam nekoliko opštih utisaka pre nego što pređemo na konkretnosti. Trudeću se da ne budem predugačak. Pominjao sam više puta ove sezone da Partizan igra neobično uzbudljive utakmice. Imamo zaista, verujem, abnormalan procenat utakmica koje su za naše uslove, možda i za bilo koje uslove, spektakl, utakmice koje se rešavaju u poslednjim minutima, utakmice sa preokretima. Mnoge su nam utakmice ličile na filmove, na trilere, na nešto Hičkokovski, kako god već to želi da nazove. Pa da ostanemo u okvirima kinematografije, i ova je utakmica ličila na film, ali iz jedne druge kategorije. Iz kategorije danas anatemisanih filmova. Možda će se ovaj grobari setiti, bio je nekad jedan narodno-oslobodilački pokret tamo od 1941. do 1945. godine, koji se borio protiv mnogo jače sile, koji se može reći da je neverovatno da je opstao i na kraju izašao kao pobjednik. I ova Partizanova utakmica je ozbiljno ličila na neki partizanski film. Ono, bio Nemci, ali bio i Partizani. Da ne pominjemo koliko su naši kontranapadi izgledali kao probijanje iz nekog obruča. Ono, Cigani u sred ofanzive, a mi se probijamo jednim veštim napadom. Trebalo bi reći Milojeviću da to nije hibridni rat, to je dobri stari gerilski rat. Postoji, međutim, nešto zanimljivo tu. Partizanski pokret jeste završio rat kao pobednik against all the odds, ali za klub koji je po tom pokretu dobio ime, to baš nije karakteristično. Mi nismo Crvena zvezda. Mi ne možemo da preživimo utakmicu u kojoj protivnik ima 30 ili 40 šuteva na gol i da ta utakmica, kao protiv njihova prva protiv Manchester City, a da protivnik ima 20 i više šuteva u gol u prvom polovremenu, da oni vode 1-0. To se Partizanu ne dešava. U subotu se desilo. U subotu smo preživjeli ono što Partizan obično ne preživljava, a odatle možemo da izvučemo dva zaključka jednako legitimna. Prvi, da verujem u bogove kao što ne verujem, da verujem u nekakve više sile kosmičke pravde i ostalo, rekao bih da ovaj tim ima nekakvu neobičnu karmu, da na ovaj tim gleda Fortuna, nije prvi put ove sezone, zaista, da je Partizan uspevao nešto što mu inače ne uspeo, govorio sam već o nekim neobičnim preokretima. Ovaj tim ima, i pokazuje to ponovo, ima šmek kakav partizanovi timovi obično nemaju. Čak i kad smo se povijali, čak i kada se činilo zaista iz napada u napada da ćemo da primimo gol, da je pitanje trenutka kad će da nas slome, nisu nas slomili. Izdržali smo svih stoj koliko se već minuta igralo. Sa druge strane, to je s jedne strane, sa druge strane ne bi trebalo, znam da je to teško u razigranoj atmosferi u kojoj realno jesmo posle ovoga, ne bi trebalo napadati braćama koja podvlače da smo igrali loše.
da je bilo momenata u kojima smo delovali i bespomoćno i panično, što je još gore, pogotovo u prvom poluvremenu, drugo je izgledalo nešto drugačije. Mislim da to ne bi trebalo bude glavni utisak sa ove utakmice, ali ne treba osuditi one koji misle da smo mi odigrali veoma, veoma lošu utakmicu. Povežemo ova dva, upitamo se kako smo po takvim okolnostima preživeli i možda jedan od odgovora možemo da pronađemo, da najzad dođem na temu, možda jedan od odgovora možemo pronađemo u podršci. Da, Boga pitaj kad nas je bilo ovoliko poslednji put. Boga pitaj kada su ljudi bili ovako raspoloženi i da jako vređaju, što trademark izjava, i da jako navijaju. U redu, u nekim momentima je to splašnjavalo, što nije neobično, uzimajući obzir kako je utakmica izgledala. Ali nas 10 do 15.000 tamo zaista mislim da je legitimno tvrditi da smo jako pomogli Partizanu da izvuče to o čemu pričam ovo već 5 minuta, da uradi nešto što njemu generalno ne uspeva i to bi trebalo da pamtimo i dok se sezona ne završi. Ne, meni je bilo bitno kad su oni, kad su se pojavili igrači u trenerkama prvi put. Ono kad se trava gazi, opipava, gleda se da nisu nešto cigani postavili, nešto. Što bi Sale rekao, trava nije bila šišana dobro. Visoka trava, da. Oni su zapanjeni bili, a kad su se pojavili svi na zagrevanju pre utakmice, kad su videli jug u onom stanju, istok u onom stanju, zapad, ćošak u onom stanju, ja sam vidio tu da mi teško ćemo da izgubimo. Da li ćemo da pobedimo, pitanje, ali da se gubi neće. Ali je vrlo, po meni, bitna stvar jedna, što mi sad imamo u timu strance koji su deo ekipe. Nisu sami za sebe, nego su baš deo ekipe. A to puno znači, jer oni u stvari daju taj profesionalizam. Oni nisu Partizanova deca, nije im ovo 50. derbi u životu, računajući i mlađe kategorije sve. Oni su tu da igraju fudbal. I oni su fudbal igrali koliko su mogli, ali samim tim što... Tačno, koliko su mogli, to ono što sam kazao u početku. Na nama je u 6. minutu bilo jasno šta nas čeka, kraj priče. Tako da je to stvar koja je vrlo, vrlo bitna. I tu je razlika između igrača, što bi rekli, stranaca kod Crne Zvezde i kod nas. Tamo su, ne po meni, nego to je činjenica da su oni pomalo kategorija za sebe. A kod nas nisu. Kod nas su baš deo tima. I to sad bi parafrizirao Duleta Jošića. Može da se pogreši ko je kakav igrač, ali ko je kakav čovjek, teško. Da. Tačno, s tim što bih na ovo tvoje, Trobi, dodao onaj kontekst, mislim, koji ne treba nikako da nam promakne, o kome smo pričali opširno u prethodnoj epizodi, u najavi derbija, to da mi nismo igrali protiv nekog slabijeg protivnika ili čak protivnika koji je negde tu sa nama po snazi, nego smo igrali protiv protivnika koji je protivnika koji je sastavljen ili u koga je uloženo, investirano. Doslovno, prava reč, tako govori njihov. Investicija ima drugu konotaciju. U njega je investirano toliko sredstava da to bude najskuplji tim sportski u ovoj zemlji, u istoriji sporta. Pa i da to bude tim koji će da igra... Ne, to je prava reč. Prava reč investirano. Sipano. Ne sipano, ne, ovo je baš prava reč. Investirano je u tim sa namerom da taj tim igra završnicu Lige šampiona. Ili Lige Evrope, sad sve jedno je. Na kratko smo začutali zbog neverovatne trojke igrača. Upravo smo dobili još jednu trojku u poslednje sekunde, ovog puta spola terena od table. I opet faula nema, eto, to je... Znači, kontekst je bitan. Druga stvar koju sam teo da, da te pitam, Dragane, da li se ti sećaš, ja zaista ne mogu, utakmice protiv njih na kojoj smo bili u ovoj meri inferiorni. Ovo što kaže Trobi,
Razlika da, u... Pa, ja znam iz priča da je 70-ih, recimo, da su da je bilo derbija gde smo bili mnogo slabiji. Pa... Ima jedna druga stvar, da. Sad ću ti kažet. Mi smo ranije odlazili na derbi, a znali smo da gubimo. Ali smo išli na derbi zbog mnogo stvari drugih. A da ih pobedimo u svemu, sem na terenu. To nismo mogli. I znali smo da ćemo da gubimo. Međutim, ovakva razlika u broju u šuteva, što je opet neka suva statistika, ali postoji, nije bila. Ne mogu, sad se setim da smo mi uputili 4 šuta, dali 2 gola, što je fenomenalan prosek, ali nije to košarka, to je fudbal. Ovaj, a sa druge strane, Maca Jovanović, 8 odbrana. Jeste, i 4 8 odbrana, skoro kao rukometni golman, da. A ne kao Glazer u Manchesteru, koji ima 13 odbrana, što bi na svetskom prvenstvu u rukometu proglašen bio za najbolji golman na svetskom prvenstvu. Ovaj, ali mada su neke odbrane Acine, bile rukometne. Bile su, da, čak i onu jednu kad je odbio slučajno, kad mu je Bukari šutirao u prvom prvenu, pa je tegao da je uhvati pa je odbio. Stojković u najboljem izdanju. Rukometna odbrana. Ovaj, sve to stoji, jednostavno, ali mi smo kao da smo ovaj, nekako svesno bili pripremljeni na tako nešto. I što mi je bilo vrlo drago da smo u tim nekim hokejačkim situacijama kad se lopta vrtela po petercu gde je bilo 70 igrača oko lopte, uspevali da igramo bez panike. Nije bilo prekršaja za penal, nije bilo povlačenja, nije bilo tih stvari koje bi mogle da budu iskorišćene protiv tima. Znači, nešto smo uspeli, a to je opet, čini mi se, zbog toga što imamo te strance kvalitetne koji su ugradili taj nivo svesti kod ostalih igrača. To je famozna priča o karakteru ekipe. O karakteru ekipe, da, to je čak ona... Čak i mladi Kovačević koji je debitant, koji je delovao na početku kao da je pao s Marsa. Delovao je iskreno pomalo i izgubljeno, pomalo i uplašeno. Nije znao da je. On je u drugom poluvremenu u jednom trenutku sa gol linije. Očistio loptu. Ušao je u fundamentaciju igre. Da. Znači igramo, ne smiješ gol da primiš. Aj, primio si ovaj drugi. 2-2 je. Ajde. Nećemo treći primiti. Ali pričat ćemo o toj taktici. Pa evo, ajde ti si možda i načeo tu temu, pa da nastavimo. Evo ja, ako mogu, samo jedan utisak. Malo smo u najavi derbija pričali manje javno, više ovako među sobom, šta bi možda bila neka dobitna kombinacija, šta bi bilo pametno učiniti, jer mislim da smo ovim našim internim pričama predvideli vrlo jasno šta će Milović da radi. Možda nismo predvideli da će ovoliko gol šanse da naprave, ali mislim da smo jasno videli odakle će da nam preti najveća opasnost. Nisam siguran da je naša ekipa bila podešena da odgovori na to najbolje. Recimo, meni se nije dopalo, moram da priznam, to što je Ovusu, čini mi se, bio prepušten nekako sam sebi. On je odigrao po meni jednu slabu utakmicu. Nije se najbolje snašao i mislim da je u toj nekoj centralnoj zoni u bloku našem da je falio čvrstine. Kasnije je cijela stvar dodatno zakomplikovana povredama Zahida koji je roviti krenuo, koji je zamenjen i tako dalje, nekim pomeranjem u linijama, ali hoću kažem da sam tu možda očekivao da Castillo, ako ne Štjekić zbog brzine ili odsustva iste, da Castillo bude igrač koji će da mu pomogne da malo budemo stabilniji i čvršći u odnosu na njih. Međutim, tu je dosta duvalo i mislim da smo tu prvih 15-20 minuta ostavili malo Jovanovića na vetrometini i da je to je moglo jako loše da... Nama je duvala Stojkovićeva strana je bila ono, baš izložena, čista. Tako, a ovo što si rekao za Usua i za Hida, po meni,
bilo ko, ako nije spreman, a pogotovo za utakmicu kako je ova, ne igra. Znači, ne igra. Ja sećam utakmice, aj, da se vratim malo, kad smo pobedili Zvezdu 3-2-78 godine. Odlučiću utakmica za titulu. I u četvrtak smo sedeli, sticam konosti dole u bašti restorana stadiona, što je sad već ovaj kameno doba, toga više nema. Dva stola od nas je bio ovaj, sedeo pokojni Zoran Milinović. Mladinić je kasnije došao. I dolaze mu neki sad pitaju da li će prekida igra. Prekazi. A Zoran Miladinović je bio zaljubljen u Prekazi, a on u Prekazi, on njemu bio drugi otac. I on kaže nešto, kako je on ovaj, govorio malo, taj beogradski tadašnji, kaže da, ali nije stvar u igri. Treba neko da trči. Mora neko da trči. Zahid nije bio u stanju da trči. I primili smo gol zbog njega. On izgubio loptu na 30 metara od gola, onda je bila šansa Bukarija, korner i primili smo gol iz te korner. On se izvadio kod onog gola, kad je dao fenomenalni pas, ali se izvadio pošto je bio na svojoj prirodnoj poziciji. Po meni, ako nije bio spreman da igra, Zahid, trebalo je u startu da u timu bude Castillo. Castillo koji je meni vrlo sličan kao Katanec. Ima duge noge, dug korak, zna da igra fudbal, zna da stranu menja, ima šut i on bi bio taj koji bio te prostore koje u Vusu nije mogao da pokrije, ali ne zbog njega, nego što toga što Zakid nije mogao da trči. I tu je bila ta rupa. Da igro čovjek koji je trkački mogao da odgovori na to je bilo drugo. Ja sad ovdje moram 72. put da kažem da mi je užasno falio Belić. I pa Belka je... Evo, Belka crk, jede. Ne možete vidjeti, Crk pokazuje majicu na kojoj je Belka, ali prosto to je jedna od onih stvari koje se možda ne vide u statistikama na Transfermarktu i Wikipediji, ali statistike koje prave razliku između korektne i jako dobre ekipe, na kraju krajeva elementi koji donose titule. Trobi, šta ti kažeš za selekciju ekipe i taktiku s početka derbija? Sećam se da si nekoliko dana pred derbi u našoj elitnoj Viber grupi, kako je neki prijatelji od Milošte zovu, napisao sastav koji bi voleo da vidiš kao startnih 11 i to je bio i moj sastav. To je bio sastav upravo sa Castilljom i Ovusuom kao centralnim veznima, sa Zahidom na levom krilu. I ja sam mislio da je to dobra ideja i argumentovano govorite obojica da to verovatno jeste bila dobra ideja, uzimajući obzir kako je utakmica izgledala i da nam je falio čovek poput Belića u sredini. Ali moram da primetim da je nama pre svega očigledno duvalo preko bokova. Belić kakav je, naravno, jeste zadnji veznik koji može da se nađe i na levom i na desnom boku i da pomogne u zatvaranju. Međutim, mi smo imali toliko proboja, pogotovo po Stojkovićevoj strani, da čak ni neko poput Belića ne bi mogao sve to da zatvori. Dakle, zbog toga što smo svi saglasni da smo imali problem sa čvrstinom na sredini terena, ne treba zaboraviti problem koji imamo na bokovima. A drugo, zanimljivo, u tom našem planiranom sastavu, taj naš planirani sastav za derbi, znači je žrtvovanje Goha. On po nama, on ni po tebi, ni po meni ne bi počeo. A Goh je čovjek koji nam je doneo oba gola na ovom derbiju. S tim što ja mislim da je u tom nekom sceneriju izmaštanom od pre utakmice, mi smo računali na tvrd start, na njihovo zamaranje i na onda ovaj period u poslednjih pola sata kada se utakmica lomi. Gde će Natho da izađe, Goh da uđe, naravno. Goh i Baždar i gde ćemo na brzinu da ove stvari... Tako je, ali treba upamtiti u poređenju sa našim željama da nam je Gog doneo oba gola pre nego što smo uopšte došli u tu fazu utakmice. Dva gola do 49. minuta nam je doneo. Sjetite se derbija, Savo je bio trener kad smo dobili 2-0. On je i Sumu i Bambija držao na klupi.
I kad su oni pali totalno, da. Naročito u toj, što, što bi rekli novinari, u zadnjoj liniji, ispred šesteterca, on ih je ubio kako? On je i Asana i Sumu spojio iza špica. Iza špica. I onda oni nisu znali ovaj, šta će koga da čuvaju. I mi smo tako prvi gol dali na Asana i na Sumu iza špiceva. A drugi gol je Brežančić uputio sa boka. Ne Asano, nego on je uputio onaj centar koji se samo podmećeš nogu i gol se daje. Znači, on je njih izmorio. Izmorio ih je. Jednostavno sad to, sad to zavisi od... Od razvoja situacije na terenu. Od percepcije igre, od razvoja situacije. Ali uglavnom se sve svodi to da Partizan nije ekipa koja može da igra ako ima manjak poseda. To je ono što je Partizan navikao da igra u ovoj ligi. Znači da ima više poseda i iz toga se stvaraju i šanse i proboji po boku. Jer naš se Zvezda po bokovima odrala, naročito sa Stojkovićem strane. Santićeva nije. Antić je uspeo da to spreči. Jako mi je drago što si pomenuo Antića, pošto mislim da je on odigrao jednu fantastičnu utakmicu. Jeste se, on je zatvorio stranu. Ja pokušam sad se setim da li je od njega viđena bolja utakmica od kada je došao Partizan. Ne, on je baš igrao onako kako treba, kako mora da igra čovjek koji imao 130 utakmica u prvoj ligi. Mislim, on je igrao ovaj preko granice bola onako baš požrtvovano navijački, a realno on je imao najkomplikovaniji posao jer je imao direktno preko puta sebe Bukarija koji je verovatno najnezgodniji i najbrži fudbaler. Takođe ovaj nešto što sam skretao pažnju nakon utakmice, njegova uloga konkretno pre našeg prvog gola. Prvo presekao je loptu, kontranapad, uzeo je, otvorio ovaj pokušaj kontranapada, odvukao igrača sa sobom. Da, i nije krenuo u kretnju, da zbuni Goka. Jer da je on kretnuo, da je krenuo u kretnju, onda bi Gok njemu dao loptu. On je samo odvukao igrača. On je odvukao igrača i otvorio Goku mogućnost da krene ka sredini za centar. I da centrira. Da. Iz čega je ovaj, nastala ona šansa, odnosno loše isječavanje Glazera i onda ovaj, Saldanja. To mi liči na onaj gol što je dao Babu iz Teuvi, kad je onaj proleteo, kad ono je bilo smešno. Ali ovo mi je fantastično jer, ovaj, ništa sad, ništa ružno Baboviću, ali ovaj gol mi recimo pokazuje koliko taj Saldanja, neko će to zvati srećom, ali ja mislim da je to ipak umeće. Tehnika. To je umeće. Prvo osjećaj igrač koji 90% golova daje iz peterca, u tom trenutku zna otprilike... Zamislite Milković u toj situaciji. Milković ima isto takvu situaciju na finalu kupa koju smo izgubili 2-1. Bukvalno ista situacija. Ista. I ide šutnu loptu. Znači, moraš da imaš ovaj, tu što se kaže, ta osnovna tehnika. Meka lopta. On nije šutno jako loptu. On je samo vidio da je gol prazan. I šutno je. Taki, ili imaš li nešto o taktici? Pa, teo sam vas pustim da vi ispričate, pa ja... Ti si sa klupe onako. Ne, ja sa klupe da izdvojim mišljenje, u smislu ja ću budem ovaj od onih što ih trobi kritikuje. Ovaj... Aj sad, da ne kažem da smo loše odigrali, ali da su nas pošteno nadigrali. Ovaj, nismo loše odigrali, u smislu nemam sad da dam neke konkretne zamerke, jeste Aranđelova, vjerojatno najgora partija, ali mislim, očigledno poklopili su loša forma i to što on realno spori i nije imao ko da ga pokriva i to je toliko zviždalo da meni stvarno ono nije jasno kako se to nije završilo sa 6-1. Pogotovo što smo u poslednje vreme baš bili prilično, baš Dragan spomenuo ovaj finale kupa, tu nam je ušla prva lopta koja je išla ka golu. Znači, obično nema toga da bude nekoliko šansi da mi izdržimo. Tako da, da, vidi se razlika u kvalitetu, nažalost. Kako kažete investicija, to više volim zovem sipanje ono u rupu iz državnog budžeta, ali ovoga puta
sastavili neki... Ja nisam znao ni šta da očekujem, jer stvarno ih nikad ne gledam. Ovaj, ali da, ono liči na nešto. I, ok, opet moram malo u naša odbrana kažem da, da su nas, sudija nas, ja mislim, najviše iseku toj prvoj fazi utakmice gde nije sviran ni jedan faul tamo na Saldanji, ono krše ga bukvalno. A, gde nismo mogli da spojimo više od dve lopte jer posle nekog grubog starta ništa se nije desilo. Ali onda sledi ta brz prodor po krilu, naročito kod Aranđela, i to znači samo sreća i stvarno izuzetni ovaj golman. Jovanović, svakom čast, odavno nismo imali tako golman. Pa pogodili smo sa njim, to nam je, ne znam, jedno od najboljih pojačanja, ali pojačanja. Realno on nimo ni ime neko, pa da kažeš, znaš, on je bio dobar golman, dali smo je da je dobar golman. Ali da će ovako ali da... Ali on je bio u krugu potencijalnih pojačanja još pre 3-4 godine. Da, on se pojavljivo kao... ime. Da. Znaš, ali ovo je stvarno, a ne samo sad proti Zvezde. Znaš, oni uzimaju kao primer utakmice proti TC-a gde smo primili 4 gola iz peterca. Ali ljudima treba da se stavaju do znanja. Jeste golman primio gol iz peterca, ali ne može golman da izleti ako je ispred njega 4 igrača. Dobro, mislim, ruku na srce i kiksao i on tu, ali ne može ne, svaki... Ne, 4 igrača kad stoje pred tobom, ti ne možeš da ideš na lopu. Bilo je tu i njegove krivice, ali mislim da je ta utakmica pokazala problem koji je eskalirao na derbiju, a to je naša jako slaba igra pri odbrani prekida. Pozicija. To je još jedna stvar o kojoj smo pričali uoči utakmice. To da je to Ciganima... prekid u najširem smislu, uključujući naravno i bijelu tačku. To je njima najjače oružje u igri. Setimo se kornera iz Milana, recimo. Ne, ali ima jedna stvar, Dule, izvini. Znači, ti, ako protivniku daš hektare prostora, ti ćeš primiti gol od šećeranca. Znači, ti ako daš njemu posjed 73%, on će ti gol dati na sreću, realno. Ti kad sedneš golmanu u krilo, znači, to ti je samo pitanje neke slučajnosti da ne primiš gol. A mi smo tako od 2-1 igrali. Seli smo golmanu u krilo, nismo imali desetku, znači zamenjen je Zakid, što nije problem, ali je problem što je kasnije zamenjen Natho. I ti nisi imao desetku. Onda si povukao Kalulu iz igre kad je Kalulu bio najpotrebniji. Zašto? Jer ti si sad, što se kaže, durisao loptu iz zadnje linije. I svako to durisanje koje bi centar prešlo, potencijala je tu opasnost, jer je Kalulu takav kakav je. Znaš, on je zamenio i njega i onda je bukvalno je Zvezda mogla čak i Glazer da igra bez bojazni da će primi gol. Tako je bila koncepcija igre. Upravo o tome sam i sam razmišljao. Mislim da su Zahid i Natho prerano povučeni iz igre. Da, znam da je Zahid imao problemi sa povredom, ali mi smo prerano ostali bez obojice, jer sastav koji smo nakon njihovog izvlačenja iz igre imali možda je bio dobar za rezultat 2-1, ali nije bio dobar za rezultat 2-2 ili ne daj Bože 2-3, a morali smo da računamo na to da i tako nešto može da se desi. S kim je dao gol? Sklučno da zato je već posle 2-2, a da ne pominjem posle Severininog isključenja, ostatak utakmice bio preživljavanje. Što je Zakid menjan? Ako imao tu povredu, ali se znalo da će da se zameni Natko. Kao što je završio utakmicu protiv Željnića iz Pančeva bez Agide i Natka. Jeste onda bilo 3-1 za nas. Sve tu redu, ali ne smeš bez desetke da igraš. Kako god daje, znači to je koncepcija fudbala. Mora tu da bude neko zbog posljednje pasa. Da gurne lopte. Mislim da se tu računalo na Goha i na njegovu spretnost ovde. Međutim, Severinu 1-1. Ja imam malo ovde zadršku, odnosno ne želim da ulazim u neku pretjeranu kritiku, zato što mislim da je
naš plan B, odnosno plan C za eventualnost da se izjednači, a da mi pokušamo da jurimo na brzinu i to na jedan situacije treći gol, je to sve palo u vodu kada mi je ova protuva. Crveni karton, da, on je isključio igrača. Ali to je toliko bilo očigledno da zbog čega je dao njemu karton. Jer ti si izgubio odmah, nemaš desetku i sveden si na to jedana na jedan. Pričemu on je bio direktno tu postavljen da napada njihovog verovatno najslabijeg igrača u odbrani jedan na jedan. I da odvoji jednog iz prednje linije koji tako će je morati da čuva stranu. Jer Severina je kad je ušao probio onog pa dva, tri puta ga je okrenuo. Znaš, da. Tako se vidilo da ne može da čuva. Ali dobro, mislim sad da to ima rezona, to imalo rezona i zato kažem sad neko preveliko ovaj kritičko ne, analiziranje. Ne, nije to kritika, to je pogled na da, mislim situaciju da, mislim koja je da je bila, nama, znači da je nama tu koncepciju, taj plan potpuno urnisao ovaj Pavle Ilić, osnovac. Ne, pa kažem, on je u šestom minutu ti je dao kao što pismo je, pismo namirama, kao što je tako rekao isto, bukvalno prvi napad, onaj seda Severini na leđa, peti minut, znači faul, ništa. I onda se vidi, ali vrlo indikativna situacija kad je svirao onaj faul, slobodan udarac, koji nije bio faul uopšte, kad je svirao faul, ja s njega gledam reakciju Natka, on se okrenuo prema klupi, pokazuje čovjek kao gotovo, mislim, vidi se o čemu se radi, šta će sudija radi. Šta je on svirao, mislim. I onda pomeri živi zid. I dao, žuti karton žuti. Napravdi Boga. Potpuno. I da ništa. I pomera živi zid na 11 metara, mislim. Ono je strašno. Ono je nevjerovatno. Ja sam baš odgovarao s nekim prijateljima koji su bili ja to nikad iz Engleske. Na futbolu. Ljudi koji, ja mislim, kolektivno imaju, ajde njih, četvoro, ja mislim, 250 godina praćenja. Utakmica svih nivoa takmičenja. Znači, ljudi su u fazonu, šta je ono? Mislim, ovo strašno, ono, pa da su iza kukuruzi bili, znaš, pa bi bilo smešno. Ma ne, a kamo li ovo je? Meni je smešno, znaš, mi pričamo svi o derbiju kao o prazniku fudbala i ostale floskule, o delu turističke ponude, o nečemu što je u pet najvećih rivalstava na svetu. Pa to rivalstvo, osim tih klubova i tih navijača, čine i teren. I ostali, teren. Ostali učesnici, znači, teren. Te svetkovine fudbala ili kako je. A tu su i sudije, pa a tu su i ova ekipa. Pa skupljači lopte, pa sve to ima svoje. I komentatori Arena Sport. Lepo si to rekao za turizam, neverovatan broj stranaca u gradu. Znači, ne samo onih koji su došli ovaj, ti kao, da kažeš, bratski klubovi, nego i tih nekih koji vidiš da su baš došli u turizam. Pozdrav za Čorli i Slobodanski Lankašir. Da, da. Za one koji su uspeli. I za Lufthansu koji je prepolovila broj koji je trebao da dođe. Ali, što se, aj sad, da se ostavimo od turizma, se vratimo na suđenje. Da li mislite da nas je dovoljno krao u smislu, ja sam očekivao možda čak i više? Pa nije mogao više. Znači, da li nije mogao više? Jedino što je više mogao, to je penal. Ali sresna okolnost da su ono što smo već pričali, igrači bili jako pametni i spremni na to. Spremni na to. Tako da... E da, to si jako dobro rekao, da nije bilo panike. Bilo užasnih situacija, ali što nije sprečilo Cigane da ponovo pišu saopštenje i očekuju dva penala, pošto to je prava mera za Milojevku. Dva penala po utakmici. Mislim, to je strašno, tako da... Ali dobro, mislim, realno, o njima da pričaš, a da ih ne vređaš, je neprirodno. Jer oni se namesti sami, znaš, nije... To je, kazao sam jednom od novinara, neki je članak bio u svoje vreme, čovjek klasika, lupetanje. I ja mu kažem, prijatelju, tebi mnogo hvali. Sam on me gledao, zna da sam partizanac. Mislio sam da je moja mržnja prema Zvezdi stigla do vasionskih nivoa. Međutim, takvi kao ti, oduševljavaju me. Oni samo mi šire taj prostor.
Znači, ima prostora za i dalje. Znači, hvala ti mnogo. E, to je kod njih, kako, oni nemaju u svom zatamnjenju mozga, nemaju tu viziju da to nama koristi, u stvari. Izuzetno, mislim, to je... Pričali smo o tome, ovaj broj ljudi je, među ostalog, posljedica njihovog mentalnog iživljavanja. Samo to, iživljavanja maksimalnog. Jer ljudi, pa evo, doći ćemo kasnije, imamo kao naš format stalne rubrike. Imamo... onako, dosta je dobro rodilo za ovih nekoliko dana, imamo neverovatne interpretacije, ima nekih stvari koje, ajde, pomenut ću sada, pošto nije štampana stvar u pitanju, nego je u pitanju izveštaj sa derbija na SOS kanalu, pokojnom, koji je negde u Šuškak, pa negde u dubinama. Kako si ti stigao do izveštaja kablosku sa SOS kanala? Pa evo, moram da zahvalim Mići fotografu, pošto je on... U Nautilusu. Dokoni kate, ja. Do 21, negde... kako dišu uopšte. Vremenska kapsula. Kapsula neka je. E, uglavnom tamo onaj Kovandžić kaže sudija je bio neprimetan, odlično je odradio svoj posao. Ko kaže? Kovandžić? Kovandžić. Ajde to rekao neki novinar pa sad da se zabrinu. E, ali ja sad od tih konkretnih detalja, pošto ste pomenuli famozni slobodan udarac i 11,5 metara kao što su forenzičari mašinice, nego Čola i Google. Da, Čola i Google Earth. Da. I Google Earth izračunali. Meni su indikativne druge dve stvari. Prvo, krajnje neujednačen kriterijum za faulove. Ti si, Dragane, rekao to kako je u suštini dopuštena vrlo gruba igra na Saldanji. I bilo je u tom otvaranju utakmice kada se otprilike postavljaju stvari na terenu na svoje mesto, više je dosuđeno kontra faulova nego... Od njega, da. Nego faul, na kraju, ne znam da ste primetili, ja mislim da se Dragović i povredio... Jeste, zbog toga, da. Je naskočio na njega, uskočio na njega i povredio rame, tako? Da, sam sebe povredio. Ili obnovio povredu. Da. S druge strane, onaj Nidijaje, čovek je... dva puta udario igrača Partizana odbrambene laktom u glavu. Po novim preporukama sudijskim, koliko je meni poznato, to mora da bude žuti karton. On je čovjek završio utakmicu bez kartona. Šta više, iznudio je crveni karton Severine, koji je lakrdija za sebe, posebno ako se stavi u kontekst kriterijuma. Pa nepostojeći faul prvo, pošto je on prvo seo njemu na leđa. Ali sve ide je bio faul. Da li je to... drugi žuti koji daješ, nema teorije, tako kratko je. Oni su bili... Drugo, pokazuje sudija nesrećni da ga je udario u najboljem slučaju je bilo od njega na nivou grudi. Ključna kost, ja, eventualno da je... Baš kao što to treba da se posmatra u kontekstu prethodne situacije sa Kalulom, koga ruše kao igrač najbolje golu. Karton, tu sad ima isto nekih različitih tumačenja, kao ako nije u zoni... Mislim, šta je opasna zona? Mi govorimo o igraču koji videli smo koliko je brz, čovjek, koji je kod drugog gola pretrčao za 11 sekundi duel, 100 metara. Dobija duel i kreće ka golu. Da. Da li je zona, da li je treća četvrtina, da li je, ne interese me. A budući da su se taj Hvanov start ka Lulom i taj crveni karton za Severinu dogodili u nekoliko minuta, naprosto ne postoji bolja ilustracija sa koje god tačke ja se krene. A to je bilo 2-1 za nas. Neka bude, 2-1 za nas. Neka čak i... ne znam ko je trenutno na glasu kao najbolji sudija planete, evo neka on da argumentovano objašnjenje da onaj Hvano start nije bio za crveni karton. Ali u kontekstu tog starta, tek dati drugi žuti i crveni karton Severini samo nekoliko minuta kasnije, čak i da jeste napravio faul, to je kriminal. E, a onda na sve to Madera izlazi na scenu. I evo, neposredno pre početak utakmice u Čačku, imali smo tu nesreću da ispratimo finiš ovog arenog pregleda kola. Ta situacija ne postoji, znači, u kolektivnom, nadsvesnom, kao ono, predložak za analizu. Znači, uopšte se ne pominje da se desio. Istovremeno, pogledao sam pregled utakmice na kanalu Super lige, ta situacija uopšte nije deo highlightsa. Nema ništa. Znači, to se nije desilo. To je na jednom kanalu nema. Moj Čale stalno pominje autogol
Dojčinovskog, odnosno... A, Bora Đorđević, Bora Đorđević. Smo pričali već u Semen Karinu. Ajde, molim te, ponovi za pa nema, ono je strašno... pazi, onaj goje ulazi u remek dela, ali ne samo fudbal, nego kad pogledaš umetnost, muzika, slikarstvo, film, znači ono je nestvarni gol. Nestvarni gol. I ti... Ajde, uzmimo... Bora Đorđević je predriblo 7 ili 8. Predriblo sedmoricu igrača od centra. Znači, uzeo loptu i sedmoricu je pobacao. Ali pazi, njih i on driblao, nego ih je pobacao. Znači, pobacao ih. Ono. I dolazi čovek iskosa, šutira, lopta, ulazi 20 cm u gol. Dojčinovski, centar klub Crvene zvezde, se baca onako reda radi da Miljanić vidi da je on... razmišljao da o tome. Trudio. Da se trudio. Lopta ga udara u nogu, ulazi u gol i to je autogol. Znači, čak i da je autogol, pa ja bi zbog lepote, to isto kao kad bi mi sad kazao neko, ne, to je bila priča, recimo da Šolohov nije pisao Tihidon, nego je ukrao od nekog poginulog belogradejca, uzeo mu neke spise iz torbe, pa ajde i to tako. Ali Tihidon ostaje kao remek delo, kao freska. Znači, i mi znamo za Šolohova. Tako i ovo. Pusti da Bora Đorđević da gol, jer je ga i dao. Znači, on kad pređe sedmoricu igrača na ne od celo, nego na 50 metara, što je vrlo teško na tom malom prostoru. I čovek je poslao u goloptu. E, to je to što... Ali ostalo za mlađe... Ostalo da je za mlađe da je, ne čak i u zvaničnom... Autogol. U zvaničnom obraćanju javnosti je autogol. I snimak ne postoji. I snimak ne postoji. Samo da se ne dovede, kad ste već pomenuli. Ima samo sekvenca kada to, Dojčinovski se vanicu... Ne znam da li ima snimak. Ja ne volim da gledam te stare snimke, ali... Sam finish ima, znači ne postoji situacija... Nema ono driblanje, nema. Da, da. Samo da se ne dovede, kad ste već pomenuli... to pogrešno pripisivanje, da upotrebimo eufemizam ili falsifikate, da upotrebimo pravo ime, dešavaju se i danas. Ovog se proleća desio jedan u suprotnom smeru na derbiju koji smo izgubili 1-0. Sećate se kako smo primili taj gol u petom minutu. Alex Vigo centrira, lopta pogađa Urošević, dobija nemoguć ugao, završava u mreži. Dakle, bukvalno na katedrama fudbalskim ili sudijskim klasičan primer autogola, to je univerzalno pripisano Vigu kao gol u pokušaju da se nekako opravda još jedno od njihovih promašenih pojačanja. Fantastičan primjer, svaka ti čast. Je li to onaj koji je pucao? Da, da. Da, i to mu je bilo posljednje što je uradio, to je posljednje, da. Ne znamo gde je sad, nestao je. Nema ga. Trag. Pa na vojnoj vežbi, vrlo. Pa na vojnoj vežbi, da. Da. Suđenje, ajde, samo još jedna stvar, jako bitna, s kojom imam problem, osim sa falsifikatima. To je što je potpuno, ali potpuno normalizovano u našoj javnosti, to da najbolji, najrenomiraniji internacionalac iz ove zemlje sudi utakmicu Napredak TSC, a ne sudi večiti derbi. To je potpuno jedna izopačena konstrukcija. Ja ne znam, mislim, šta treba da se desi pa da ljudi... Ali ima... To nema više ni veze sa time za koga ko navija. E, ovako, znači on je čovjek zvezdaš, Jovanović. Ako pričamo o njemu, a pričamo o njemu sada. On je zvezdaš, kao 80% sudija. Ali, sad mora da pomene stvari. To se ne zna. Sem za Mrakića nesrećnog koji je sam sebe ofirao, ne zna se ko navija za zvezdu. I naravno, onaj nesrećni Šipka što je svirao onaj derbi 89. godine. On se samo firio. Znači, niko ne zna koji sudija za koga. Ali, uvek se znalo. Zoran Petrović, veliki navijač Partizana. Delević, veliki navijač Partizana. Grujica Tomić, veliki navijač Partizana. Znači, njih ima od sto ih ima Partizana. Petorica, ja, i svi znaju da su oni veliki navijač Partizana. A za ovih 95, niko pojma nema. Nisu ljudi mogli da veruju da je nekadašnji sudija Stjepan Glavina iz Klisa, zvezdaš Okoreli. Okoreli zvezdaš, znači zvezda izgubila utakmicu. Glavina iz sela Klisa.
Zvezda nije, nije izgubila utakmicu kad je Stjepan Glavina sudio Zvezdi. Isklisa čovek. Znači, e, to je ta fama koja se stalno gura, ali nevjerovatna stvar je. E, vidi, na stranu sad navijački je sklonosti, ovaj, apsolutno je normalno da u ovoj zemlji ljudi koji interesuje sport navijaju za... Ja, mislim, to je normalno. To je prirodno. Da su novinari, da... Radi se o profesionalizmu, radi se o tome da ovaj čovek očigledno ima ambicije da sudi na najvećoj sceni, na glavnoj sceni, a da bi to radio, ne može da bude... Bez derbija. Ne može da bude bez derbija i ne može da bude iz džepa ovaj, nebitno čijeg. Znači, nego mora da pokaže... Nešto. Neki profesionalizam, određeni kvalitet. E sad, ti takvog čoveka šalješ u Kruševac, a ovde izlačiš te neke no-name amatere koji nisu, koji su jedva skupili ono dvocifreni broj ovaj, suđenja u najvišem rangu. To su likovi koji očigledno nemaju ozbiljnu ambiciju se bave suđenjem. I ti im onda kad poginu slavno ili neslavno kao ovaj Pavle Ilić, onda im izmisliš funkciju u nekom radnom telu FSS-a, u nekom forumu, ili ih zaposliš kao komunalne policajce, ili nemam pojma. Ja, ono, ali on je sudio derbi. Botuju iz nekog javnog preduzeća. To je nevjerovatno. I kažem, meni je strašno što smo mi kolektivno pristali na tu potpunu perverziju mentalnu i normalizovali smo to da najbolji sudija ne sudi najvažniju utakmicu. To je bilo tako. Neće dolaziti ljudi, bre, iz... Ajde, Čorli, manje više. Neće dolaziti ljudi iz Nemačke, Italije i Španije. Pored nas su neki Baskici bili iz Baskije. Neće dolaziti na stadion Mladost u Kruševcu. Da gledaju ovaj, napredak i TSC. Jedino ako tetku nema tamo u Kruševcu. Pa, verovatno. U Vivolju. Ovo, tako, a sad nije bitno to, nego čovjek koji ima, što bi ti rekao, dvocifreni broj utakmica, s tim što prva cifra nije dva, nego jedan. Rekao sam jedan dvocifreni. Ali nema veze, mislim, da. To je strašno i takav su sudi derbi. Da je najbolje na svetu, ne može onda sudi derbi. Ne može sudi derbi. Ali on je sudio, u stvari on nije sudio, on je radio ono što čega je izvučen i doveden, da, tu, stavljen je tu, on je to odradio, nažalost, nismo mu dali priliku da bude baš ono scenario njihov totalno, iskrslo je nešto i ajde sad, idemo dalje, tako da... Nastavio se hibridni rat. Ali, ljudi, ja sve mogu da shvatim, ali jedan Milojević, da on priča izraz hibridni rat. Znači, sad da ga pitam prvo, šta je to hibrid? Ajde mi kažeš, objasni mi u tri reči šta je hibrid. Ne bi znao. Dobro, to je... Vređate predsednika. To je u stanačkim skriptama pokupio. Vređaju predsednika. Ne, pazi, potpuno taj kategorilni aparat iz tabloida. Da, onaj vređaju predsednika. Dobro što nije kazao i sina da mu vređaju. Ma ne, mislim, ajde, besmisleno je stvarno pričati o Miloviću. Ma vrlo je smisleno pričati. On je čovek za ove stalne rubrike, tamo je, mislim, tamo pripada. Čovek je ono, lik koji je uspeo da ispadne od Veleža dok je vodio AEK. Da, kad je koji je uspeo da se nigde ne zadrži više od 3 meseca. Jest. I onda dolazi ovde da ga brani predsednik. Da prosipa pamet. Da ga brani predsednik i onda se strašno čovek uvredio što vređamo predsednika. Baš kao što ne ume, a nema veze što ne ume sklopiti 3 rečenice. To, sad sam da kažem. Čovjek koji stavi u logički niz. Ono. Da, pa ono, jedan deo te konferencije za štampu koje sam sticam konlosti gledao kad se vratio sa stadiona, pa sam gledao onaj pregled utakmice, pa bila i konferencija za štampu. Čovjek ne zna šta govori, ne može da sastavi prosto prošlenu rečenicu. Počne za upokoj, a završi za zdravlje. Znači, to je neverovatno. Ali dobro, to su sve, ljudi, to je sve ono što nas prati od kad je odigran prvi derbi i na to moramo spremni da budemo i srećno smo postali spremni. Bar mi ovako. A sad vidim da je i to stvar dobra kod igrača, prosto su oni postali spremni. Neko im je valjda rekao zato bih voleo da se nekako taj mentalni sklop igrača bude isto kao kad je bio Marko Nikolić trener. To je neverovatno koliko njih čitao. A čitao ih je vrlo lako. Zašto? Sa njima samo kvarno.
samo kvarno. Znači, nikakav fair play sa njima. Ne, ne, ne. Samo kvarno. I on je tako igrao fudbal sa njima. Protiv njih. Kvaran fudbal i Marko, da je 100 godina trener u Partizanu, ne bi izgubio Zvezdu. Ne bi izgubio Zvezdu. Jer zna tačno kako treba igrati s njim. Samo kvarno. Tako smo igrali kvarno. A imali smo ko da igra kvarno, a da igra kvarno onako šmekerski, kao Leonardo, što igrao kvarno, kvaran fudbal igrao, ali je igrao sa dozvolom trenera, recimo. Vrlo kvaran fudbal igrao. Ali je znao s kim ima posla. I samo idi, samo tako idi. Da. Imam dva kurioziteta vezane su za Dragog Trobija. Prvi je da gleda košarku. Ili koš loptu, kako on kaže. A drugi je da je kupio dve karte za derbi. Pošto mu ja uzeo ovaj komplet paket za male zadatke. Jeste, da, paket za, tako je, za 700 dinara. Ali on je paranojica, uzeo jednu regularnu za svaki slučaj. Ako budu proveravali, pazi sad, da li smo bili na Čukaričkom. A ja stvarno bio sprečen da odim na... Derbije inače ne propuštam, a ovaj, kao što smo pomenuli već u uvodu, pogotovo nije bio za propuštanje, a znao sam da će dovoljno prijatelja biti zainteresovano da ta karta viška za Istok ne propadne i nije propala, nadam se. Kod urom, Mišica je podneo karte, sad šta je uradio, verovatno je plasirao dalje, nadam se. Imaš neki utisak ili da... Za derbi? Da se bacimo na košarku. Pa derbi je ono što... Pazi ovako, ja sad malo da kažem možda i neka hiperbola. Ovaj, mi nismo osvojili bod, nego 6 bodova smo osvojili u subotu. Jer da smo mi izgubili od njih, veliko je pitanje da li bi dobili napretka i Lučanima. Veliko pitanje. Tako da smo mi, kažemo, osvojili u subotu 6 bodova, a ne jedan. Jer ovo ti je zalog za dalje utakmice. I mi sad do Čukaričkog bi trebalo da rešimo... E, a tamo nas čeka stvarno ovaj jedan... Mene ta utakmica ovako unapred posveća... Ajde, do nje imaš dosta. Mislim, neće ni pa ima Lučanima, pet kola još. Neće ni tim Lučanima biti dobro, lako. Dobro, ali mislim da ćemo ove, sad na... Ja se plašim da će taj... Iza ovog derbija to da dobijemo. Da će taj Čukarički biti nešto poput onog Niša. Da, sigurno. I pazi, mislim da ga tako treba tretirati sa naše strane, ovaj, da se na brdu pojavi. Ne, oni neće igrati za Čukarički, ne, ako će igrati direktno za Zvezdu. A tu možemo da očekujemo, znači, ja jako prljavu igru s njihove strane, valjanje i ostale. Ne, tu je jedini odgovor pravi na to. Publika. Ovaj, da, krcata istočna tribina, da. I 3000 ljudi ono, u Beogradskog bataljona. Pa... Da, skroz dole. Da. Do pumpe. Do pumpe dole. Što se tiče narednih utakmica, ne moramo mnogo, ostavimo nešto iza sledeće emisije. Podsjetit ćemo samo koliko god ovaj derbi bio važan i koliko god da smo iz njega dobili ono što nam je trebalo. Nama ni pobeda u ovom derbiju ne bi osvojila titulu, pa čak ni pobeda u narednom derbiju za koji sada možemo da se nadamo da će se igrati na JNA i dalje ne bi osvojila titulu, jer mi moramo da izrudarimo preostalih 39 ili koliko je, ili 42 koliko u ovom trenutku ostalo bodova. Imamo Mina pred sobom, nas očekuju u play-offu ponovo utakmice i sa Čukaričkim i sa TSC-om. Za dva dana nam stiže Napredak koji od malih timova Super Lige nama možda i najgadniji protivnik u prethodnih 10 godina. Imamo sa njima veoma loš skor. Mi njih otprilike u polovini utakmice na JNA ne pobeđujemo. Uspevaju da izvlače nerešen rezultat. Mi ćemo svaki bod morati da izrudarimo, tako da se može reći da je ovaj derbi bio samo jedan potreban bod na papiru. Svaka naredna neka bude kao one o kojima smo pričali u uvodu. Neka bude Hičkok, neka svaka utakmica bude ono, još nekoliko sedih na glavi i još jedan čir na želucu, ali neka budu kao što dobro, su izgledale Hičkok, ove do sad i sve u redu. Hičkok kada bude u seriji, ne može. Negde mora ovaj da
se prelomi. Upravo tako, upravo tako. I može da se prelomi loše, ali pa to neka ti kažem, traje ovako. Znači, ali neki bude ovako i samo da sačuvaju pamet. Samo pamet da sačuvaju, a tu se opet nadam u ove igrače koji nisu Partizanove bebe, što bi se reklo, jer oni su tu da igraju fudbal i njega ne zanima da li će da dođe 500 ljudi iz Male Krsne da glasa, on je tu da igra fudbal. Znači, njega to ne tangira i vreme ne gubi na tim stvarima. Doviđenja, prijatno. Znači, eto. E, kad smo kod tih ljudi, samo još nekoliko rečenica o čoveku koga jesmo pomenuli, ali ne mogu da odolim da ga opet ne podvučem. Za mene, intimno, junak dana, Aldo Kalulu. Čovek koji, znam da će mnogi navijači Partizana ovo da posmatraju kao sprdnju, ali objasniću da što kažem. Čovek koji mene podsjeća na unapređenu verziju jednog mog starog antiheroja po imenu Predrag Luka. Čovek od koga možda ne možete da očekujete nekakav filigranski virtuozni nastup, nije čovek fudbalski Paganini, ali je čovek koji je u pokretu svih 90 minuta, čovjek oko koga će uvek nešto da se dešava na terenu. Ako neko hoće da pogleda starije derbije u kojima je nastupao Predrag Luka, neke u kojima smo igrali jako loše. Nema ih mnogo, tako da mogu da gledaju. Neke u kojima smo igrali jako loše, konkretno mislim na onaj koji je rešio Obradovićev autogolu. Ja sam 2013. čim je Luka ušao u igru, nešto je počelo se dešava najzad i na naš Raboš na terenu. Izgubili smo, ali pre toga 70 ili koliko minuta nismo imali ništa. Kad je ušao, najzad smo počeli pravimo nešto. E, Kalulu je čovjek, vi ste pomenuli da ga nije trebalo izvlačiti upravo zbog toga. Da. On je čovjek oko koga će vam se uvijek nešto dešavati na terenu. Ovaj njegov trk za drugi gol, to je jedan od najfutbalskih poteza koji sam ja u crno-belom dresu video ko zna od kad. To je uživanje, ne znam koliko puta sam pogledao taj njegov trk ka golu. Možete ga gledati koliko god hoćete. Ali on u toj akciji nije pipnuo loptu do gola. Upravo tako. On je trčao. Zatrčao se od 16 terca do 16 terca. I on je nije pokazao stao u trku punom majskim. Šta da radi? I da pokaže i da ga to ne uspori. Da, a druga stvar, on je dao gol, što se kaže na malom fudbalu, sa pola prsta. Aha. Jer on da je šutnuo loptu, to ne bio gol. On je samo nju produžio. Samo je zavrnuo taman kao koliko je trebalo prsta, znači, da Glazer ne može da padne na nju. To se polako dokotrljalo, znači, do mreže. I moj blok. Mm-hmm. Moj blok. Nije ono bilo lako za proturiti ispod golmana. Nije bio blok, dva metra od njega. Mm-hmm. Pa da se on namesti. Da ne, on čovjek bi uz njega. I to je sve moralo sam u jednom potezu, u trku koji je trajao već nekoliko sekundi. Neverovatno zahvalan igrač i neverovatno mi je drago što je baš on dao neko, taj drugi njega gol. Mi je strašno simpatično što on ne beži sa gabaritom koji ima od skok igre. Jel on ide na loptu, znači nije bitno da li je lopta, on ide na nju, skače. Znači čovek, to je to, taj profesionalizam. E, to me raduje što su oni svi profesionalci. Moram sad malo budem spoiler da kažem. Ajde. Da je Kalulu je pokazao mnogo bolju formu ove sezone, možda čak najstandardniji bio u prolećem delu, tako da nije neko iznenađenje to dobro izdanje. A i ne slažem se, rekao bih da ume on svašta s loptom. Gledaj samo onaj prijem. Da, ono kad je kada bio ga poredim sa Predragom Lukom, poredim ga zbog pozicije i zbog te neumornosti. Ali kada to velim, mislim i da možda nije neko od koga ćeš očekivati ono što možeš da očekuješ od Zahida ili Nadha, na primjer pas koji će ići ispod trave. Samo u tom smislu. Da, dobro. Mislim, da nije za poređenje sa njima. Veliki majstor. Dobro, on uzimaju... Mnogo bi nam bilo da je on još jedno takvo. Naravno, ali ne, uzimajući obzir za koje klubove čovjek nastupao, naravno da zna futbola. Ne, on je konkretan samo igrač. Samo zbog načina igre sviđa mi se to poređenje. Konkretan igrač i zdravo, nema tu šta. On čovjek ima viziju, ide pravo na gol i doviđenja. Njemu je samo bilo bitno da se otvori da da gol. E, kad je dao onaj prvi gol, onda mu je bilo lakše. Onda je, da, kad je dao prvi gol. I to je dao gol posle tri promašena dicera. E, to je ono što ja pričam. Profesionalac. Nisam dao tri gola iz mrtvih šansi, ali daću ga. I začepio usta nevernim tomama na stadionu. Da, i dam i to ga dam u najbolje vreme za tim. 45 minuta. Pljas 1-0. Tako da...
ali mislim da je Saldanja nama zlatan igrač. Zlatan igrač, jer zna da igra fudbal, zna da doda loptu, sećate se ona dva prodora kad smo dobili Zvezdu 2-1, kad je probio stranu. Dve šanse. Rekao bih da je zlatno biseran, zlatan zbog boje kose. Da, zbog boje kose, da. Zbog onog osmeha. Da, i, mislim, sjajan je. Ima tehniku, to je ono što je vrlo bitno. Ne, ogromno iznenađenje, jer svi smo se, pričali smo već tome, plašali one statistike, on dao, ne znam, jednocifren broj golova u poslijih nekoliko sezona zajedno. Ali ovaj, odmah se videlo posle par utakmica da je došao do proigra ovde. Ne, ali njemu je bitno što je dao prvoj gol odmah i to sa klupe. Dobro, nije ono bio gol neki da se vidi da je udara ga lopta na golini. Masa njegove golova ali nije, je bio tu. Nije nešto, nego je na pravom mestu. To je ono, Filipo Inzaghi. Ne, a onaj gol koji je dao treći Spartaku u Subotici, kad je špicem gunuo loptu, ono kraj tri igrača, ono je gol koji je vrhunski gol. Kada Crk kaže nalazi se na pravom mestu. Da. Upravo tako. Meni je, a mislim i mnogima drugima, nakon njegovog gola na derbiju, bio potreban delić sekunde da počnemo da se radujemo. Jer je to izgledalo toliko jednostavno da sam ja, na primjer, na delić sekunde pomislio da je nešto svirano. Da gol neće važiti. Pa, mi smo gledali jer je to je tučno na istoku. Ja sam bio malo dalje. Malo je milicija. Pa sam mogao da gledam na teren, ali to je izgledalo tako prosto kao u školskom dvorištu ili otac igra sa detetom, zafrkavaju se, da sam eto na tren pomislio ovo neće važiti. Kao da su svi stali i on je reda radi ubacio loptu u mrežu za sreću. Ali njemu ne treba to za sreću, jer to što on radi nije sreća. Naći se na pravo mesto, to je zapravo glavna vrednost centarfora. Nije to sreća, nisam to je prednost. Nisam uopšte rekao da je sreća, to je veliko znanje. Samo ilustrujem. A kažem, poređenje sa Inzaghijem zbog toga, sa razlikom što Inzaghi zaista nije umeo ništa drugo osim toga, a... Pa Inzaghi ništa nije imao, sem da gol. Eto, to je jedino što je znao da uradi. Da, ali to je taj nevjerovatan instinkt je imao. Instinkt je nevjerovatan. Pogodit će ga lopta u leđe. A ne samo to, nego on je namerno igrao na toj nekoj ivici ofsajda. Jer tu se najčešće igrač ne čuva. Tako da je on to koristio tu svoju brzinu u krajnjoj. Mi smo imali sličan igrač. Po vokaciji Bogunović. On je isto veliki broj golova dao tako na tu liniju. Tako, dobro, nije to sad za neko poređenje ono striktno, ali ima komparaciju neku. Da, pored svih drugih vrednosti u Saldanjinoj igri, eto, najzad jednog zaista klasičnog špica koji je u situacijama poput te derbiju sveden na osnovu šta je centarfor, nađi se na pravo mesto, ćušni loptu u mrežu. Hvala mu. Dobro, pošto smo stigli do Miloša Bogunovića i Pipa Inzaghija, mislim da je vreme da pustimo ovaj košarkaški džingl i da se kratko osvrnemo na... Da poslušamo prvo On the Road. Iz Verone. On the Road iz Rome, a mislim da će stići i On the Road iz Čačka, tako da sačekat ćemo sa objavljanjem epizode dok braćima ne pošalju izveštaj kao što su obećali. To su ona dva vrsna ovaj, trojkaša iz Verone. Da se zna da se ponosimo njima. Inače, ako čujete da smo malo nefokusirani, to je zato što Partizan trenutno vodi 56-53. Ubedljivo. Da, na minut 49 do kraja treće četvrtine. Ne znam šta bih rekao. Teško postoje. Ništa, sad prelazimo na košarkaški blok. Svi danas igraju košark. Da. Pratite pažnju na listu, je Fakunda Kampaca. Every day. Pozdrav za Aleksu Avramovića koji puni FMF. God is good, God is the greatest.
Hvala vam koji kamerno svoju ABA ligu i... Zdravo, šaljem vam veliki pozdrav sa Saldanja stanice u Lisabonu, gde sam poslat od strane stranih službi, a sve kako drugačije nego u okviru hibridnog rata koji se vroti protiv Crvene zvezde. Ovde sam poslat, kao i kolega Steva, na jednu drugu lokaciju, sve u cilju otimanja titule Crvenoj zvezdi i strane službe i sile tame, ne brinite, intenzivno rade na tome. Kratko bih samo rekao da sam zadovoljan brojem ljudi koji je bio u subotu, bilo je ono što je najavljivano i što je očekivano, energijom koja je bila na tribinama, energija na terenu je to pratila, igra ne toliko, igrali smo nažalost toliko koliko nam je komšinica dozvoljavala. Budimo realni, i te kako smo imali sreće i vrlo raspoloženog Aleksandra na golu, tako da treći put u životu da sam se radovao nekom bodu kao pobedi, jer ovaj bod može da nam donese najpre prvo mesto na kraju ovog regularnog dela, ali sve je to daleko i dalje. Znači, kao što bi rekao trener Duljaj, utakmica po utakmica, hibridni rat po hibridni rat, bod po bod i svi ulučeni. Imaš devojku ti? Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Mogu samo još nešto da kažem o ABA ligi? Yes, sir. Pozdrav groberi, evo nas u Veroni, snimamo novi On The Road nakon još jednog u nizu teških i bolnih poraza u Euroligi ove godine protiv Olimpije iz Milana. Italija kao i uvek prelepa za posetiti, prelepa za gostovanje. Nešto malo lošije vreme nego prethodne godine kada smo isto vreme imali ono duplo kolo u Bolonji i Milanu. Ali dobro, nije bilo toliko strašno do danas kada ovo snimamo, to je nedelja, jer pola dana nam je proteklo u jakoj kiši, ali evo sada smo u Veroni, što se kaže, razdanilo se. Oblaci su nestali, sunce je zasijalo i malo nam je popravilo raspoloženje. Šteta, velika šteta za ovu utakmicu. Mi smo se odlučili ovaj put iz Beograda, Zagreba i Londona da stignemo u različito vreme i na različite načine. Tu je Pavle koji ne želi da učestvuje u snimanju, moj kum inače koji je stigao iz Londona, Neven Nikolić, dobro poznati svim slušaocima Histija, učestvovao je više puta u okviru Histije, više puta pominjani, tako da ljudi, šta vam kažem, dobrodošli u novi On The Road. Hvala na pozivu. Ništa, mi smo došli u Padovu četvrtak. Eto, tu nam se i Neven pridružio. Napravili smo detour do Venecije, par sati šetanja po Veneciji, uveče Padova, šetnja večera, šetnja ujutru Padova i onda na dan utakmice za Milano.
ovaj, bilo je dosta grobara, videli smo ih i u putu ka da kažem i u četvrtak, pa i onda i u petak ka Milanu. Naravno, po Milanu bilo je brdo ljudi ispred Duoma, a posle i na Vilja kanalima. Po nekoj našoj proceni oko 1500 ljudi je došlo, dolazili su ljudi iz Švajcarske, iz Austrije, naravno iz Italije, iz Francuske, dosta i iz Srbije. Tako da to je ono jedna lepa i pozitivna strana, da uprkos derbiju fudbalu koji se igra u subotu i da smo videli nikad puniji jug i pola istoka i dobar deo zapada, ipak je 1500 ljudi došlo da, što se kaže, brani čast grobara na ovom gostovanju. Težak poraz, odlična utakmica, realno odlična utakmica za neke neutralne gledalce sa strane, ali šta nam vredi kada mi želimo da pobedimo. Igrali smo protiv rivala koji tradicionalno protiv nas odigra jednu od najboljih, ako ne i najbolju utakmicu u sezoni. Šutirali su, čini mi se, 13 od 15 sa bacanja, 12 od 15 za 2 i 16 od 31 za 3. Mislim da su sami ti procenti ono dovoljni da, znaš, teško je da ti izvučeš pobedu na strani u Euroligi kada domaćin ima takve procente. Ono što dodatno boli je što smo mi odigrali dobru utakmicu, što su opet skočili neki igrači od kojih možda to nismo toliko očekivali, a koji su opet u dobroj formi, poput Avramovića i Anđušića. Zakazali su pojedinci, Dožer, Panter bio dosta nervozan, napravio onu nepotrebnu četvrtu ličnu koja je bila tehnička i maltene je bio van utakmice do kraja. Zekle Dej, koji je odigrao izuzetno korektnu utakmicu, na kraju je, da kažemo, ispao možda i tragičar zato što je odlučio se da uzme onaj poslednji šut, iako je evidentno bilo da postoje bolje opcije, da on nije bio najbolje rešenje i što smo na kraju krajeva i dobili i potvrdu toga na Željkovoj konferenciji. Milano, preiskusna ekipa, namazana ekipa, mislim sad ono kad vidiš ono izbliza koliko je recimo Meli prljav, koliko je Mirotić prljav, tako, mislim ono sportski namazani prljavi, znaju da udare iskusni. Sve u svemu velika šteta, mislim da smo prokockali ko zna koju šansu ove godine za jedan važan break na strani, bukvalno deja vu iz ono Bolonje i šta smo još, Baskoni, šta smo još sve mogli da dobijemo na strani, i sad smo u jednoj nezavidnoj poziciji s 13-15 do sad 6 kola do kraja, tako da to neko bolje mesto, 7-8 nam u ovom trenutku deluje kao nemoguća misija. Pa i Nevene, kako si ti video ukratko utakmicu? Pa tvrda utakmica, teška dosta, puno promjena vodstva, mislim da je bilo nekih 8-9 puta da se mijenjalo vodstvo s jedne na drugu stranu. Ono što mi je najviše krivo je što Partizan, mislim da je imao 13 napada više od Milana i što nije, na kraju ipak nije se bilo dovoljno za pobjedu. Sam si rekao, znači nisu ni oni nešto specijalno odigrali, ali su pogodili stvarno niz teških šuteva i preko ruke. Mislim da u prvom poluvremenu su zabili dvije trojke na doslovno 0,1 do isteka napada, bilo to je 6 poena, to je puno za jednu utakmicu i to su stvari koje dovode do pada samopouzdanja protivničke ekipe. Ono što je možda riješilo utakmice u posljednjih 3 minuta je Partizan stvarno od zadnjih 7 napada, mislim da je samo Andriš uspio dati koš, da se možda mogle neke druge odlike doneti malo bolje. Da, ili da je ono koš faul posle ofanzivnog kloka. Tu, recimo smo tu zabili možda 2 napada da bi lakše došli do neke pozicije za tu penal završnicu, ovako smo morali juriti rezultat i uzimati neke iskrene šute koje naravno nikad ne ulaze u toj fazi utakmice. Kažem još jedan put, Milano nije odigrao ništa specijalno, mislim da je Partizan dobro pripremio utakmicu. Međutim, sam si rekao, znači Panterova četvrta ova lična greška je dosta smanjila izbor Željku za napad. Znamo da nije igrao ni Naneli, koji po meni da je bio na parketu, da bi sigurno Partizan dobio.
Ostaje žal, jer mislim da je ni Milano nije u nekoj sjajnoj formi bio. Vratili su im se Mirotić i Napier, da li su bili uopće određeni nakon ovakve utakmice, ja čisto sumnjam, jer su odigrali stvarno izvanredno, vidilo se da imaju motiva. Kažem, šteta velika, jer s ovom pobjedom bi sigurno mogli konkurirati za neka mjesta koja nisu deveta i deseta pozicija u play-inu. Ja bih dodao još samo suđenje kao jedan bitan aspekt, jer mislim da je bilo izuzetno tendenciozno u nekim trenucima i ono što je posebno bitno istaći je da bila su tri challenge-a, jedan naš neuspešan kada je Andžušić fauliran kada je imao otvoren pas u kontru za 1-0 i dva Mesinina za, ne znam šta je bilo ono, Ledeo out i šta je ono drugo bilo, isto dosta sumnjivo, Ledeo out, mislim da sigurno nije bila lopta za njih. Na kraju krajeva ljudi su pregledali ono, 4 minuta su gledali snimak, a prvo bitno je donešena odluka da je za nas. I poenta priče je da su oni obično posle tih challenge-a ali su davali trojke. Hall i Mirotić. Mirotić onu posle finta šuta dosta tešku na početku zadnje četvrtine i tako dalje. Jedna stvar koja može da nas zabrine je o kojoj sam već i pričao, je to kako ekipa reaguje na Željka. Mislim, ima priče i rekao sam da se brinem da ova ekipa ne gine za Željka i evo, dobili smo još jednu potvrdu toga. Avramović koji šutira u 5. sekundi napada nakon timeouta na minus 1, Ledej koji uzima onaj posljednji šut i tako dalje. Recimo, onaj prethodni napad kada je Panter šutnuo na minus 3, Bruno je promašio potpuno akciju, stajao je na mestu koje nije bio predviđeno, da je akcija propala zbog toga, isto iz timeouta na 48 sekundi do kraja i tako dalje. Dakle, to su male stvari, na ovom nivou sitnice rešavaju da li si pobedio ili izgubio. Mi smo na u gostima, da. Da. I to je to, mislim, malo sudije, malo naša nedisciplina u igri, loše odluke i protivnik koji je ono nikad raspoloženiji, rekli smo, te procente šuta i sve to je dovelo do našeg tesnog poraza i utoliko ti teško pada, jer da si samo jednu stvar malo bolje odradio, ti bi ovu utakmicu dobio. Jedna, dvije odluke samo da su se bolje napravile kad je trebalo, ja isto mislim da bi bila pobjeda. I to što si rekao, loš je govor tijela bio kod nekih igrača, pogotovo kad ih Željko vadi iz igre. Prije svega mislim tu i na Kaminskog i PJ-a, onako vidi se da s nečim nisu zadovoljni, ali navijači ne mogu biti zadovoljni s njihovom igrom, pogotovo sa PJ-om koji je već koliko, 5-6 utakmica za redom neprepoznatljiv. Tako da, kažem, nešto se mora promijeniti unutar ekipe i sam Željko je rekao da ne zna šta, ali nešto jest sigurno, neki problem postoji. Tako da, kažem, velika šteta. Propuštena velika prilika, jer mislim da se u Milanu mogu doći do pobjede. Da, a Milanu inače, realno jedan od velikih partizanovih protivnika kroz istoriju, velike utakmice su se igrali između ovih rivala i vidjeli smo puna hala koja se u Milanu puni samo kada su oni u dobroj seriji, dobroj formi. Oni sada nisu u dobroj formi, daleko od toga, opet su napunili dvoranu samo isključivo jer je protivnik Partizan. Da se ne lažemo. I videli smo na primjeru njihovih igrača koliko im je stalo da se dokažu protiv ekipe Željka Obradovića, protiv Partizana. Tako da to je neka stvar na koju možemo biti, ajde kažemo, nešto malo i ponosni. Uglavnom, i pored poraza, lepo putovanje i ono, večita poruka svim ljudima, kad god možete, koje u prilici, koje u mogućnosti, putujte sa ekipom, uz ekipu, pružite podršku. Jer koliko god ima ovih teških poraza, bude i fantastičnih pobjeda koje duplo, da kažem, lepše proživite kada ste prisutni. Tako da do nekog sljedećeg gostovanja i do, nadamo se, neke nove pobjede Partizana u gostima, pozdrav i čuvajte se, grobari. Poseban pozdrav za gazu. To je to. Lijepi je život.
Jebi ga, sad idemo. Pointer. It's fucking do or die now. You can't be sad now. Pointer. E tada se pali mašina. Kevin Pointer. Oh, he's unconscious, Kevin Pointer. One up. Kevin Pointer. With a drive. No, Kevin, please. Dakle, borac iz Čačka, odnosno košarkaši Partizana, za malo da nam ubiju želju i volju da snimamo ovaj drugi deo emisije, ali valjda ćemo nekako da popunimo ono malo rupa što su nam Milenko i Neven ostavili. Čekaj, pobedili smo gostima, mislim, što sad. Da, da. I Smajli i Zahariju su prelomili bitnim trojkama meč. Draganče, ćeš ti par reči o Milanu i o Armaniju? Još jedna neizvesna završnica i još jedan težak poraz. Košarka je to. Mislim, meni je to, pogotovo Euroliga, kako se igra, koji je tempo igranja, to je već nešto što posle dva sata moraš da adaptiraš i da kreneš dalje. Simptomatično je da smo mi valjda sedam takvih utakmica izgubili. Od 11 smo četiri dobili. Znači, mi imamo 15 poraza, a otprilike polovina nam je tog tipa na pola lopta. Pritom su sve to utakmice bile gde smo mi vodili priču do nekog nivoa. E, onda kreće nešto što je meni neobjašnjivo. Neki put i neslušanje trenera, neki put pokušaj nekog izdizanja iz ekipe da ti budeš taj koji će da prelomi, i kad se sve skupi i naravno imaš još stvari neke, recimo protiv Virtusa su pogađali trojke neke neverovatne, recimo ovi iz Virtusa, sad protiv Armanija neverovatne trojke. Protiv Armanija šut za 2, 80%, šut za 3, 50%, 2%, uz 31 ispaljenu trojku. Tako. Što je neverovatno. Da. Uz 31 trojku imaš takav šut sa 3 poena. Znači, dao si 17 trojke. Tako beš? 16 pogođenih. 16 pogođenih trojke. I tu, jednostavno, to je to. Mene, pored tog momenta neverovatnih stvari koje se verovatno dešavaju s razlogom, u svakoj od ovih utakmica boli to što ne mogu da se sedu na jedan detalj, ali što obično imaš neku žutu sekundu ili žutih 10 sekundi gde mi imamo, vidimo se strobi, mi imamo neka suženja svesti, potpuno odsustvo koncentracije, neku sudijsku odluku koja ekipu uvede nervozu, i u tom trenutku mi padamo u knockdown i ne dižemo se. Pada sve. Sada konkretno, to je bila jedna ona Mirotićeva duga trojka i naravno Napierova na kraju, koja sad ostaje otvoreno da li su bili koraci ili nisu. Mislim, na kraju krajeva nemamo ništa od toga. Čovek je pogodio. Mi smo imali onaj jedan napad koji smo odirali ponovo. Ne znam kako bih rekao. Mi smo izgubili utakmicu kad smo okrenuli na 78-76 i onda smo tri napada koje smo imali iza njihovih napada, od koja dva nisu završena, je li isteklo vreme, ti nisi u ta tri uputio suvisla šut na koš. I umjesto da prelomiš tu, da digneš na 4-5 poena razlike, u toj fazi je to velika razlika,
ti bi ušao mirnije u završnicu i na kraju si primio koš, povili smo 80-78 i primiš onu trojku Napiera. Znači čovek koji je šutno preko više igrača, preko Trifunovića, sa rukama iznad. Znači nije Trifa ga čuo pogledom, nego rukama. Dao je čovjek koš, šta će, to je... Dešava se, to je sport. Dešava se. Pa ne, kažem, ne bih volio da se sve svodi na jedan napad. Ne, ili jednu apsurdno, odbranu. Apsurdno. Jer često, to kažem s razlogom, zato što se ponovo Ala Ivrana digla na Kevina Pantera i u jednom trenutku, mi smo gledali utakmicu zajedno, preko 500 budaka je imalo potrebu da iznese svoje mišljenje i da napadne Pantera, koji fakat nije imao sjajno veče, koji je revoltiran jednom odlukom, napravio onu glupu tehničku i sam sebe isključio iz završnice, ali hoću kažem da nije to ali jedini razlog. Nije čak ni prva, on je treći faul dobio, opet neka glupost je bila. Smešno, da. A iza toga je došla tehnička greška. Da, treći. Da. A hteo sam da kažem drugi. Drugi isto bio neka smijurija. Pričemu su ga ponovo prebili kovač. Pa to ću kažem, njega bio nemilice, znaš, i on je u drugom poluvremenu, s početka drugog poluvremena, Panter je davao ritam našoj igri i ona si je... Ali ima jedna stvar, ljudi tu zabranjuju jednu stvar. Panter nesiluje, on je tačno igrač ekipe. E sad, što njega... ekipa svojom postavkom napada, a dovede u takvu situaciju da on mora jednostavno da šutne loptu, da li je to šut koji je izrađen ili nije, znači njemu lopta... Videli smo to i sad u Čačku. I sad u Čačku, znači on je dva puta šutirao... Baca mu ko krompir da u ruke jer nema ko da reše. Sekund i po pre kraja i... U ovoj situaciji u kojoj naneli ne igra zbog povrede, PJ nije u igri, znači nemaš ti tu previše opcija. Mislim, Avramović igri, što je isto opasno. Avramović je promašio, odnosno požurio je, šutirao je u onom trenutku 5 sekundi napada, da. Onu trojku i to je isto bio možda moment kada smo mogli da mi smo nekom pometnijom igrom da se odvojimo. 8 razlike, imali smo dva napada, umjesto da daš dva lagana, poena digneš na 12 gotovo, Avramović hoće da reši utakmicu 8 minuta pre kraja trojkama. To ne ide. Ele, mi imam da kažem samo još dve stvari. U pravu si ti, takav je onaj nemilosrdni, često ga nazivamo kvazi NBA format ove Euroligi, da strašno. Stvari moraju brzo da se failiraju, se ide dalje. Međutim, mi trenutno nemamo više puno prostora za neko čekanje. Duboko smo u martu mesecu, ovoj i dalje delo jako loše. Mi stojimo loše na tabeli i na ovih preostalih koliko 6 utakmica mi moramo podhitno da 4 si domaćin. Da. Da. Ali igraš sa i sa Realom i sa Olimpijakosom. A dobro, Real je i već sa Valencijom koja ti tradicionalno leži. Ali Real se vidi da je on, mislim da je on završio sezonu. Mislim da su naši obračuni sa Realom da su se dobili u drugu dimenziju i da to sad izlazi iz okvira. Nije isto kad igraju protiv nas i protiv Makabija ili Fenera. Ajde, o tom potom. Uglavnom, hoću kažem da tu sad nema više puno prostora za vađenje i neke stvari pod hitno moraju da se reše. Da li će se rešiti ili ne, vidjet ćemo, saznaćemo vrlo brzo. Obično je mart mesec. March Madness je ključan period sezone kada se mnoge stvari mogu vidjeti. Ima vremena i dalje, ali što bi Milenko rekao, prolazno vreme ne izgleda sjajno. Druga stvar, kako ću kažem, igrice oko sastava Armanijanog tima, ako je iko sumnjao, sačekali su nas skoro u najjačem sastavu, iako se danima pričalo da neće da igra ovaj ili da će da igra onaj, čak se i RTS u jednom uključio u priču, bio je naslov na dan utakmice, parafraziram, Partizan protiv žestoko oslabljenog Armanija, mislim, ne znam šta znači žestoko oslabljeni Armani, jer su se svi, naravno... Pa nije bio tu ovaj četvorokorak, a samo Billy Baron, da, ali... Da. A ima jedna stvar, da, ne znam koji je to portal, da ne mogu se sjetiti. Naslov dva dana pred te mečeve, sad najavljuju mečeve, nas i
i ovih ovih drugih koji se ne lože na Euroligu. I sad kaže Partizan ide po pobedu Milanu. Kao da igra protiv Krke, znaš, kao ide na strašno. Evo, košarkaši Partizana protiv desetkovane Olimpije u Milanu. Da, pričamo, znači to nije tekst objavljen prvo na RTS-u, znači da, ne na na nekom ono dobro RTS klikolovačkom portalu, drugo objavljen u petak ujutru. Tako da ovo čisto da se vide da se razumeju razmere ove tih nenormalnosti. Ajde, doći ćemo do rubrika. To sam teo da kažem. Ne znam, Crk, mi smo gledali zajedno, ti si se ozbiljno iznervirao. Da, pa mene frustrirala reakcija po, ajde, ja u ove sockom mreži te budake ni ne gledam, nego atmosfera među našima. Po našim Viberima, to neko, znaš, kao ono, jeste, nama je jako trebalo da dobijemo tu utakmicu, po meni dobro smo odigrali, ali treba sad pobediti Armani kome sve ide od ruke usred Milana, pa eto nismo uspeli. I mnogo defetizma, opet kao da smo projektovani da osvajamo Euroligu ili bar da idemo Final Four. Mislim, moramo malo da se ponovo vratimo na, priču sam to već, sam sebi postao dosadan, ljudi, gledajte šta se dešava, jel gledajte onu crnu zakrpu na dresu umjesto reklame, a gledali smo se oni shitstorm od strane vlasnika države sprem najuspešnijeg trenera Evrope svih vremena. Stavite malo stvari u kontekst. I za Boga, ajde, da ne odemo u taj, kako se već zove, taj top 10. Play-in. Pa nije kraj sveta. Samo mi da se nekako naguramo u sledeću Euroligu, da ne zavisimo, kad bi dobili tu licencu. Mislim, suviše frustracije projektujemo na rezultat KK. Jer baš ja razumijem gomilu frustracije koja je prouzrokovana time u kakvoj sredini živimo. Ali shvatite koliko problema taj KK ima zbog toga. Mislim, svedoci smo toga. A ne da je to sad neki ono entitet koji će sve da se izbori. Cela priča je počela po meni iz nekog suludog temelja kad je Željko se vratio Partizan. Znači, priča je krenula, neko je tamo dozvolio Željku Bradoviću da se vratio Partizan. I sad sve se svodi na to da li će taj neko da mu dozvoli da ostane, da li će taj neko da dozvoli Partizanu. Pa to je narativ o državnom projektu. Ali to je cela priča kod ljudi koji u krajnjoj liniji nemaju puno vremena niti žele da analiziraju bilo koju situaciju. To je kod njih na pipanje. Znači, opipo sam to i to je to. Ne može, ovo su malo suptilnije stvari. Jer, ajde da krenemo realno, ti bi je sa Mirotićem, koji je bio 99,9% završena priča, ti bi sa njim bio stvarno jedan ozbiljan kandidat za Final Four. Ozbiljan kandidat za Final Four. I cela se ta energija svela u taj kanal. Mirotić, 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 i kad je taj kanal zatrpan, šta ćemo sad? To je, naravno, onda se čekao svaki poraz, pa kad stigne prvi poraz, Dule je u pravu, taj neki lažni NBA sistem takmičenja sa puno utakmica, sa duplim kolima, sa svime, to praktično te sprečava da uđeš u neku analizu. A pogotovo oni koji se bave time kad im je skraćen prostor za trening. A trening je vrlo bitna stvar. Možda se ne bi to dogodilo u tih 7 utakmica da si imao vremena za treninge. Realno.
Znači, to je sve, ali opet smo mi debelo u igri, znači imaš još šest kola, ti si tu deseti sad zvanično, s tim što čekaš tu Valenciju kao najvećeg konkurenta kod nas u areni, do duše u posljednjem kolu, ne bih voleo da ta utakmica odlučuje, ne bih voleo. Čekaš i Baskonju ovdje, ideš Albi na noge, što je u krajnjoj liniji ni realno da dobiješ utakmicu. Prema tome nije to crno ništa, nije crno ništa, međutim, taj nivo svesti da tebi je svaki poraz gotovo, kad se onda stigne pobjeda, opet bukti neka, veliki plamen bukti, evo tu smo, lako ljudi, znači ima šest koraka još. A velika nervoza, velika frustracija, sve to razumijem, ali evo sad, pošto ikad si nije stigao da uradi OTR, jer je žurio da stigao na derbi. Da, da, žurio da na avion, i pošto sam se ogrebao za prevoz, bio sam usput od Surčine, a smo išli zajedno na pripreme za derbi. Pitam kako je bilo, kaže, vidio, baš nisam imao zamerku na tim i na igru, i kaže, niko u hali nije imao zamerku. Mislim, to treba tako gledati. Za Boga, pa nije nam nacrtano baš da idemo na Final Four. Ono. Pa znaš kako, ali ovdje ti ona klasična stvar, a to nije vezano samo za košarku, ti imaš gomilu. Znači, svako hoće da leči neke svoje frustracije preko drugoga, znaš. I onda ne može taj drugi da ti život sredi. Samo možda ti... To, mislim, ne, a problem... I onda ljudi kreću u te neke stvari... Koje... Očekivanja su prevelike. Pa to je, znači, a ja o tome pričam. Hoću da izreću frustraciju. Moje jedino očekivanje, zapravo očekivanje, nada, je da će Željko Bradović da bude naš trener sledeće godine. Što će biti sigurno, ja sam. A on nam je svima saopštio šta su nam strateški ciljevi, i ako bude tako, ja ću biti prezadovoljan. Ali o tom potom ja. O Mirotiću ne želim da pričam. Ne znam da li vi želite. Šta smo imali da kažemo, rekli smo kada nije došao. Završena priča, šta ću... Reč, to je čao. Čao, doviđenja. Žao mi je što nismo napravili rezultat dosta i zbog Trifunovića, Andjušića i Ponjitke. Mislim da je svako od njih dao određeni značajan doprinos. Pa, čak i Avramović je imao jako dobru partiju do pred sam kraj. To ono što je on hteo da bude X faktor. A dobro, mislim, da. I to mu nije prvi put, nije ali nikad... dobro, on je ipak imao jedno veče, pazi, on je tu u krajnjoj liniji vraćao Partizan. Jer mi smo gubili je dva puta. Drugo, on je uradio nešto čemu se mi nadamo od početka sezone, povezao je dve utakmice. Jeste dve utakmice, kako valja. I nije se povredio. I neka nastavi tako, i mislim, i sam si rekao, još šest koraka imamo. Šest koraka koji su... Šestokorak. Veron. Da, produženi Veron. Produženi Veron, da. To šest koraka, i to vrlo realni koraka. Četiri igraš kod kuće, mislim, a da je bilo ko protivnik u areni, da ne može bude favorit. A dobro, znaš šta, malo brine, jer ako uporediš mart prošle godine i formu martu prošle godine i ovo sada, jako je velika razlika. Razlika jeste. Velika je razlika, ne samo u našem slučaju, nego u slučaju drugih ekipa. Gledao sam jednu stvar koja je interesant. Pa ne pravim toliko druge. Gledam, kakvi smo formi tad su stvarno... I to je isto famozni kontekst, kao i društveno-politička zbilja u kojoj ti često pričaš. Sačekaću Milenka, pa da možda malo o tome pričamo. S nama neće pričati. Ne, hoću kažem da, mislim, pogledao sam Ovlaš, nisam uradio ozbiljno domaći, a verujem da je on već onako temeljno to razložio. Mislim da je ove godine Euroliga ozbiljna domaćinska liga. Mislim da to što mi ove godine dosta imamo slabiji rezultat na strani, da to nije izolovan slučaj. Mislim da samo dve ili tri ekipe imaju iznad 50%.
sad pičem malo na pamet, ali kad dođe Milenko pogledat ćemo. U svakom slučaju, jako ovaj, što indikuje da je izjednačena liga. I da ovaj, iz razlika od prošle godine gde je bilo puno... Ovaj, mi smo imali 20-14 da. Prošle godine. Ove godine bi mogli da imamo 18-16. Jer sad imamo 13. Znači, kad bi vezali 5 pobjeda, a realno je u 4 kod kuće i Alba, da imaš 5 pobjeda i mogu... Ja ne volim te projekcije i te priče o tome. Ne, tako da... ali ja gledam ono što bi to statistički moglo da se poklopi. Znači, ti bi opet mogao da budeš i iznad 50%. Ajde, kao i u futbolu, ovaj, utakmica po utakmicu, utakmica, da, pa ćemo da vidimo dok ne ćemo da stignemo. A stići ćemo. Stići ćemo. O Čačku, pretpostavljam da nećemo da pričamo. Pa ja sam većinom vremena bio okrenut leđima i krivio vrat, i šta znam, valjda stigne taj famosni on the road na vreme. Vidući. Da, dobro, ajde onda da protrčimo kroz stalne rubrike pa da se razilazimo. But this is... 1, 2, 1, 2... Alo! Alo! Alo, ej! Pa nismo te ni zvali. Future is only important. Pozdrav histeričnim braćama sa Partizanom na putu, specijalist Čačka. Sa mnom su brat Ranka, Skols, Borivoje Šurdilović. Jedan od prioriteta ove sezone je bilo gostovanje u Čačku. Neki od nas su prvi put bili u hali kraj Morave. A kako je sve proteklo, prvo će vam ispričati Skols. Dobro večer svima. Evo, vraćamo se iz Čačka. Utakmica još jedna u ABA ligi koja verovatno je bila i bitna za nas, za ovaj neki plasman od drugog do četvrtog mesta. Mislim da smo opet loše odigrali veći deo utakmice. Teško je bilo i za gledanje i onako mučili smo se do samog kraja, čak smo i gubili eto, 4 razlike par minuta pred kraj. Nekako smo se iščupali. Zahvaljujući možda najviše eto Aleksi Smajliju i ne znam ko je Šanđuša nije loše da odigrao Zek eto sa nekim ono potezima pred kraj, pogotovo onim kucanjem i unošenjem u facu nekog od ovih Čačana. Zanimljivo, u hali je bilo onako pola pola da kažemo. Ovi navijači Borca, a dosta njih nisam znao da u Čačku ima dosta navijača Železnika. Znači Železnik je postao baš onako klub koji eto, ima čak i u Čačku svoje sekcije. Mnogi od njih pokazalo se mrze Željka, što ne verujem da su ovi Čačani što navijaju za Borac. Ipak na neki od nas su mu im na kulturan način objasnili da to nije dobro po njih, da se tako ponašaju, da tako pričaju i verovatno i više neće pasti na pamet da na taj način provociraju i vređaju najvećeg svih vremena Željka Obradovića. Još neki utisak, dobra hrana standardno pre utakmice u Čačku, mada malo na brzinu, radni dan je, nismo mogli da dođemo ranije i eto, to je to. Od mene. Zagrevanje je bilo u pečenjari Janković. Praseće odlično, džigerica solidna i sjajna jagnjeća sarmica. Šurda, kako si ti video utekmu? Dobro večer svima, na ovaj put smo krenuli u dosta dobrom raspoloženju zahvaljujući našim fudbalerima koji su izborili remi u Rupčagi.
Partizan u košarci, nažalost, ove sezone ne može da nam podari ni jednu utakmicu bez popularnog tlaka. Tako je bilo i ovaj put. I kao što je Skola rekao, tlak su dodatno pojačali neki imbecili koji su dali sebi za pravo da komentarišu najvećeg trenera u istoriji igre pod obručima. Ono što bih izdvojio još kao utisak je dosta klinaca, dosta mladih navijača Partizana koji su željno iščekivali da im neki od ljubimaca daju autogram i tako dalje. Recimo, Andrović, pomoćni trener, je uručio zastavicu jednom možda i najmlađem navijaču u tom našem sektoru, u tom našem okruženju. O samoj igri veće Skole dovoljno rekao, što bi jednom davno zaključili. Pišu se bodovi, ali brige ostaju. Nadamo se brejku u Barceloni, neki od nas će biti tamo i nadajmo se da će to biti dovoljno za mirni ulazak u ciljnu ravninu i planiranih, zacrtanih top 10 ili popularni play-in. Pozdravljam sve slušaoce Histija, svako dobro. Ukratko, to bi bilo to. U hali je bilo verovatno više od te 3000, koliki je kapacitet. Vrućina neverovatna, tiskanje. Imali smo odlično mesto, bukvalno iza koša, tako da je bilo ove komunikacije i sa sudijama, sa igračima i tako dalje. Sve u svemu, jedno od egzotičnijih gostovanja u ABA ligi sigurno. Treba videti ovu halu, treba doživeti utakmicu u krcatoj hali kraj Morave. Možda utisak broj 1 je da je se pocepala mrežica pa je lokalni domar se peo na merdevine, bukvalno sunčane skale i zakrpio mrežicu. To je bilo onako upečatljivo, verovatno zanimljiv detalj, naneli u Zeku, Panteru i ekipi. Jaki utisak i kada Željko drži time out, a igrači su okupljeni naravno oko njega, dok Zek stoji na stolici, pentra se na stolicu i sluša onako sa visine sve to. Samo bi još dodao bitnu stvar, da smo ruke prali u Moravi, znači posle jela smo ih prali u Moravi. Odličan osjećaj, mislim da će neka gospoda koja su prisutna trenutno, kad ponovo se okušaju pred prepurnom arenom, imati od toga i neki čar. Braćama, to bi bilo to do sledećeg javljanja iz Barcelone. Pozdrav svima. Pozdrav. Čujemo se. Pozdrav. Suočavamo se sa do sada neviđenom histerijom. Mi ne radimo to, mi ne radimo histeriju. Ti da bom peja jedan, ne bom peja dva. Ja volim cijelo me! Ti ovo je! Ti ovo je! Brze, brze, brze! Smrt fašizmu, živeo Partizan! Ajmo, mada iskreno ja nisam ništa spremio, ali htio bih da počnem sa jednom nevjerojatnom pohvalom. Ne znam ko je autor ovoga. I pretpostavljam ste svi videli, ali ja nekako moram to da pomenem. Radi se o editu stranice sa trofejima fudbalskog kluba Crvena zvezda, pošto su nabrane trofeje svih pripisani i onaj Republic titula i 46. Serbia League, ali onda poslednje su Serbian Super Liga pa 9 puta pobednici i poslednja stavka veći posled lopte u 172. večitnom derbiju.
E vidiš, i to je deo hibridnog rata. A to je... Da, to je ta preko interneta ratuje. To je sjajna, sjajna stvar, veći posao. Da. Dok, dok se Gobjec baškari u Lišboji, a da ja da probam njegovim stazama da, da prođem kroz ove screenshotove. Ovo je smećegraf posle utakmice Čovićeve franšize u Monaku. Jedan onako zlojeđen naslov. Kaže, veliki propust Monaka pred početak konferencije, umjesto grba zvezde stavili Partizanov. I to ih je jako, jako potreslo, ali onda su brže bolje požurili da izjednače stvari, pa smo vidjeli i naslov o Partizanu ni reči. Ovako italijanska štampa piše dan pred meč Crno Belih sa Romanijom, košarci pola strane. Srđane Todoroviću, kogod da si, spremni smo da ti pošaljemo nekoliko fotografija iz dnevne štampe italijanske, gde je mnogo više od pola strane posvećeno Partizanu. Naravno, to se ne uklapa u ovaj bolesni narativ. Ovaj, mislim, na kraju krajeva ne moramo da gledamo štampu, možemo da pogledamo hale. Forum u Milanu je bio rasprodat, skoro popunjen do kraja, što se tamo dešava jako, jako retko. Znači, još jedna hala gde je Partizan izazvao neverovatno interesovanje. Pričemu, Armani nije u dobrom trenutku, recimo, za razliku od Virtusa, mi smo bili u Bolonji, ovaj, Virtus je rasprodao celo ovaj, onu sajamsku salu, ali Virtus je u dobrom momentu, Armani nije. Partizan, jednostavno, ovaj, a na kraju krajeva, eto, taj Monako i ta školska sala koja liči na osnovnu školu 20. oktober, kad je Partizan tamo bio, mi nismo mogli da vidimo šta se dešava na parketu, kolika je gužva bila. Sada, znaš kako, meni je glupo to da se poredi, znaš. Pa ne, porede mediji. A ne, ali pa ja o tom mi pričam. Znači, apsurd je porediti. To je smešno. Smešno. Porediti ovaj, kad je u pitanju košarka Partizan i Crvena zvezda. Bilo ovaj, kom, smešno. Smećegrav dominira, ovaj, sledeći naslov opet iz Međigrafa, ja nemam pojma o čemu je, ali to je onaj, ona podrubrika nagore i Partizan u negativni kontekst. Dobio novi ugovor pa se propisno obrukao, pogledajte šta je promašao nekadašnji Partizanov džak. Ko je nekadašnji Partizanov džak? Ako bi mi dao link, možda bi mogu da ti kažu, ili fotografiju, ili bilo što. Imam skrintoš naslova, žao mi je. Ne znam. A šta je to bitno što on Partizanom čak... A pa to je Gogec, morat ćemo pa da telefoniramo. Ne, ne, bitno se provuče Partizan. Ne, ne, pa ali potpuno suluda stvar, mislim. Da. E, ja ću da skočim na ove naslove koji su usledili posle derbija, 172. Prvi se istakao portal Nova Ares, odnosno autor Dušan Marković. Ovi, čovek je član njihove sportske redakcije i onako istakao se dosta i nekim svađama po društvenim mrežama. Uglavnom, naslov, slušajte, ovo je rezime derbija. Čudesni Jovanović spasao očajni Partizan i održao ga na prvom mjestu. E sad, taj čudesni Jovanović je od novinara Todorovića koji prati u politici, on prati Crnu zvezdu, a nas pratio na Ivan Cvetković. E, on je tom čudesnom Jovanoviću dao ocenu 7. Moguće. Sedmicu je dao Jovanoviću, je uzmi nedeljni broj politike i pročitaj. Znači, Jovanović je sedmicu dobio, 6-7 futbolera Crne zvezde dobilo sedmicu, jedno 4-5 futbolera Partizana je dobilo sedmicu, Jovanović, čudesni Jovanović koji je spasao očini Partizan, je sedmicu dobio. E sad ti, da nije bio čudesan, on bi vjerojatno to Todoroviću dobio 2,3 ocenu, recimo, ajde. Kao ga zato zelo sport. 2 na 3 bi dobio ocenu, kao ajde, 2 na 3, mislim, ajde. Znači, taj čovek je dobio u politici sedmicu. Nevjerovatno. Eto. Stvarno nevjerovatno. Strašno. Ovo nam je poslalo nekoliko ljudi uz identičan komentar. Predlog za naslov godine. Autor je sajt Direktno.rs, a naslov glasi ovako.
Pavle Ilić sudio za Oskara. Grobari se obrušili na arbitra. Da, da, da. Ovo ima, ovo ima, ima implicitnu i političku... Vrlo lepa konotacija. Da, da. Odlična, bitan, odlična. Bitan je kontekst. Odličan naslov, fenomenalno. Ko još, ovaj, ko baš živio u Buretu, čak sam ja čuo za to. To su sad već neka afera prisluškivanja. Koga beš od ovih narkobosova? Šarića, da. I sad tu se spominju neki likovi šifrovano i postoje se pitanje da li je Oskar ovaj vlasnik države u kojoj živimo. Ove, tako da zaista sudio za Oskara. Ali ima na stvar, ovaj dnevnik Nova S, valjda. Jeste. I sad onaj sportski deo dnevnika, naravno Jokić i nemam pojma, ne znam ja, neki NBA neki segment i, ja, i vest koliko su navijači Partizana polomili stolica na, na Marakani. Znači, umesto rezultata. Umesto do priče o, o svemu drugom, koliko i sad snimaju ovaj, te, e, ovo je... E, ali ima na stvar, ono što, što, ja, što je neverovatno, košarkaški klub Crvena zvezda, sad se vratimo na segment od ranije. Pravi znači, ili onaj koji ne, se zove sada? Košarkaški klub Crvena zvezda, trenutni. Mm-hmm. Sad, da li je pravi ili nije, nemam pojma. Ovo što se odazira ali je trenutni ime. Pravi, ja sam malo pre pogledao frižider, ovaj, to je otvorio sam zamrzivač još gore, tako da to je to. Znači, oni su, oni treba da ostanu u ligi zbog toga što su oni navijači Zvezde najviše puta nadglasali himnu Evrolige. Znači, oni svaka utakmica je, to je prvo što se kaže... 0,020. Nadjačali su himnu Evrolige. Znači, nema veze što su 16, to nebitno. Ali su nadjačali himnu Evrolige. E, kad smo kod te... Dobro, ali ti znaš da oni, oni uvijek izmisle kategoriju, ono tipa postignuti poeni u trećoj četvrtini. Jeste, da. Kad smo kod te uravnilovke, dosta nenormalne, evo, članak iz Kurira, dve legende, crno i crveno-belih, i ljudi da. Koji imaju kultni status kod Grobara i Delija. Najtrofejniji trener u istoriji evropske košarke Željko Bradović juče je proslavio 64. rođendan, kome je čak i Euroliga javno čestitala, dok su na torti Vladana Milojevića bile 54 svećice. Strašno. Komu UEFA nije čestitala. Strašno je. Ne znam da mu iku čestitao sam Kurira. Ne, strašno je. Željko Bradović. Da li moj žene čestitala. Da li se iku setio. E, imam samo još jedan ovaj gogec neka oprosti što smo polu zabušavali. Ovo je... Pa Gogec nek malo dođe snima, a ne da putuje. Ovo je isto stiglo preko inboxa. Zahvaljujemo na dojavi. Neki dosta onako bizaran portal sportske polaka vesti da se, ajde, nisu zaslužili reklamu, ali mora da se kaže, pošto ovo je... Pa product placement, mislim. Ovo je nevjerovatno. Shvatite, moramo mi od nečeg da živimo. Naslov Miroslav Radoman, pa citat, to što je uradio Partizan je klasičan spin, znak uzika. I sada, naravno u pitanju je komentar Radoman, Radomana na suđenje, međutim, šta je interesantno, da je Radoman u ovom tekstu napravio osvrt na pet ili šest situacija, od kojih su manje više sve bile presuđene na štetu Partizana, što je on potvrdio. Naprimer, kako ste vidjeli crveni karton za Aleksandra Severinu, vidio sam da je pre svega bio faul za Partizana, Severinu nije trebalo dobio njegan karton, normal. I tako dalje. Ili, naprimer, a da li je Hwang Im-bom trebalo da bude isključen, to je stvar viđenja sudije, možda i VAR tu trebalo interveniša i tako dalje. Šta biste vi uradili? Ja bih ukazao crveni karton da sam bio na terenu, isključio bih igrača bez kompromisa. Znači, tekst apsolutno nema veze sa onim što je izvučeno u naslovu. Znači, pominje se da je ona situacija sa navodnom rukom ili, mislim, nikad nećemo saznati da li je bilo ili nije, pošto VAR nije reagovao Dijaja kod drugog gola. Ta situacija je izvučena u naslov, a ne pominje se da je čovek ovih nekoliko spornih situacija koje su izlistane listom potvrdio i rekao da su na štetu Partizana presuđen. Znači, ima, ima stvar, ja sećam kad je dolazio
Ožegović u Partizan. I bio sam na stadionu tad nekim poslom drugim, ne vedno, ispremao se sad konferencija za štampu. I ja čujem dva lika, ne znam koji je to portal bio, i kaže ovaj drugom, kolegi svom, kaže, e, idemo gore da provociramo malo. I kad se vratio kući, gledam tu konferenciju za štampu, to je ono kad je kad je Ilijev poludeo, kad je uzeo mikrofon i kad je rekao, ovaj, evo sad ću ja da pričam malo, uzeo Duletov način opuđenja, kad je pa od Bogdanovića sklonio i kad je rekao, kad, pitajte mene, prvo pitajte mene gde je Ožegović počeo da igra. Znači, oni su otišli sa namerom gore da provociraju ovaj, zbog, i prvo pitanje koje je bilo Ožegoviću upućeno je to vezano za Zvezdu i za ovo. Mislim, gde je Seko Badnjak i šta da, je nosio? Da, da, Seko Badnjak, da, e. Ali da, to je, ta divica rekao, ja garantujem za ovog mama. Jeste, pa čovjek je onda uzeo i onda kaže, evo to mene. To je ta situacija. Da, da. E, izvinjam se, ima ipak još jedna stvar, ajde. Ovo je van konkurencije, Clark Kent, odnosno Milojevka, koji može da postane ne posebna ono podrubrika, nego posebna emisija. Misliš ovo što je naslov epizode? Pa, između ostalog, ovo je deo hibridnog rata. Sad nećemo citirati ovaj tekst o svakoj dlaci koja mu je na mestu u razliku. Da, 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 ovaj Terzića frizura, nokti, zub, izglas, kupo, V2. Nego ćemo da zamolimo ljude ili da podsjetimo ljude na tekst istog autora, Vilijemog omiljenog webrajtera Dakije Lastiša, pod naslovom Zvezdin banditski futbol. Ove, to nije bilo toliko davno, to je neka recimo 2018-19. gde se glorifikuje utakmica sa manjim posedom, s manjim brojem pasova, sa manjim brojem izvedenih napada. Evo samo, evo ovako random da pročitam nasumično jedan deo. Kaže, shvatio je da je izgled jedne ekipe na terenu refleksija stanja stvari u slačionici i uspeo je u toj misiji, jer je i bez pomoći Kangi i prvog napadača Richmonda Boacija nogradio sistem koji je njegovih ruku delo. Bivši selektor Srbije Radomir Antić znao je i tokom jesenjih trijumfa da kaže kako mu se ne sviđa inferiornost u igri srpskog predstavnika u Kelmu. Upotrebio je težu reč, ali da ne mračimo. Pre nego što ispalite sličnu konstataciju, jer je fakat da je ruska armija umereno kontrolisala bogatski duel, imala 608 tačnih dodavanja naspram 309 zvezdinih. Imajte na umu neke podatke i tako dalje. Sad on govori tu kako je to fudbal koji je pomalo ružan, pomalo dosadan, defanzivan, tvrd, ali delotvoran. Eto, to je znači pa, mislim, banditski fudbal. Očigledno zna bolje od Radomira Antića, tako da... Ne, samo hoću da kažem da su dobili u subotu banditski malo, futbol, da. Malo banditskog futbala. Svog recepta, da, da, malo banditskog futbala, koji sada dekadentan i meri se posjed i nevalja i tako dalje. Ništa, neka ostane na tome i da se nadamo da ćemo da ih sačekamo u trećem derbi u sezoni na JNA. E pa to je, i, ali onda ih trebalo bi da ih sačekamo kako dolikuje takvim gostima, znači domaćinski. Da. Za kraj pozdravi. Ja bih pozdravim apsolutno sve koji su otišli, Partizanovci koji su otišli na stadion, ono je stvarno pa jedan od omiljenih derbija i pored te inferiornosti na terenu i pored banditskog fudbala, da nas bude približno toliko u narednim sezonama, pa da nam derbi opet bude praznik, ne kao nešto idemo preko volje. Dovezujem se na to i nadam se da će ta dobra atmosfera da se zadrži čak i ako bude nekih nepovoljnih rezultata. Znači, to je ono što je trenutno najveća snaga Partizana. Što bi trebalo da bude forspil svakako budućih događanja. Baš to i ja bi ipak jedan specijalan pozdrav velikom umu Vladanu Milojeviću. Jer stvarno takva ističavost mozga, takav nevjerovatan osjećaj za pravu reč, i on će ostati
kod mene uvek kao jedan veliki, veliki analitičar hibridnog rata. Dobro, to ime. Laku noć i prijatno. Ćao. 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 Otprilike imali smo jednog protivnika koji je apsolutno imao za cilj da dođe i da se brani, da proba na kontranapad, odmah da se ogradim, to je sasvim legitimno. Ovo možda najbolja derbi utakmica od kada ste trener Crne Zvezde, računajući dva mandata, mislim vaša. Aha, ono Milo je bunker i to. Pa ne, ne kažeš ti, ja samo kažem ono što jeste, da. Mislim, ja čitam između reda, ja prevodim, translate. Na koga se vi ljuti, konkretno? Ni na koga ja nisam ljut. Ne, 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 daleko na novinar. Ne, ne, vidi, Darijane, vi dobro znate, znači, ajde da se ne primo, pazite, ja sa vama nešto odgovaram, vi me kao pitate, vi kao ne znate, ja kao vama dajem, ja kao odgovaram, ajde da pričamo onako kako jeste. Da pričamo šta o čemu, znači, stalno je neka, od početka prvenstva kako smo mi krenuli da igramo, stalno je nešto, neka povik, neko omalovažavanje, osporavanje, nije omalovažavanje, osporavanje, znači, prosto nestvarno. I ovde se stvara stalno neka slika jednostavno, znate kako, vi u javnosti, ja to neću da dozvolim, ja kao klub, odnosno kao trener, neću to da dozvolim, odnosno ne mogu ja to da ne dozvolim ili da dozvolim, daleko bilo, pokušavam da pustim, da vidim dok ćete da ide. I da vam to danas nisam rekao, danas opet bi bilo kako je neko ugrožen, kako je to trebao da bude neki, ne znam, crveni karton, kako je trebalo da bude neki žuti karton, kako je neki penal koji nije, kako vjerovatno trebali crkući da opet ptičice negde da crkuću, kako opet sila Boga ne moli, stalno nešto, ja ne znam šta je to. Eto, to, o tome vam ja to pričam. I to je meni nejasno, nelogično. Mi ne pričamo ljudima o fudbalu, nego stalno, da li je to neko, nego jednostavno malo je taj medijski, taj, kako se to, da kažemo, onako sad u ovom, kaže neki hibridni rat ili ovo ono, i tako dalje, vodi se neka kampanja nečega. Good evening, ladies and gentlemen. The programs will neither be very interesting nor very good. Ovo vikanje, ovo urlanje. Od vas kuda treba se zostane neki pak. Histerija. Zapitajte se kako to utiče na ljude koji to gledaju, na primjer na decu. A great deal of experiment has yet to be done. Ciao, brate. Salim ti prijetna dan.